položila lična sredstva i što je najvažnije entuzijazam i energiju i za svega znanje koje će danas ovdje da podeli sa nama kako bismo dobili smernice da vodimo zdraviji i produktivniji život. Ja ću ukratko predstaviti dr. Velkova, ali ona će sebe kroz ovo izlaganje najbolje predstaviti, koje sigurno sam i sa nestrpljenjem svi očekujemo. Dr. Velkova je rođena 64. godine u Skoplju, odrasla je u Srbiji, sada živi i radi u Saudijskoj Arabiji. Studirala je medicinu u Nišu i Skoplju, gde je i diplomirala. Radila je za Ujedinjene nacije u Makedoniji, kao lekar opšte prakse na urgentnom odeljenju u Vranju i Kuvajtu i kao lekar menadžer za razvoj medicine. U poslednjih nekoliko godina bavi se edukovanjem ljudi o pravilnoj ishrani i načinu života. Održala je preko 60 predavanja u Saudijskoj Arabiji, Indiji, Srbiji i Makedoniji. Kod nas je o njoj pisala Politika, magazin Ona, Večernje novosti, Biznis magazin, Vranjske novine, a gostovala je na RTV Vranje, Radio Iskr, kao i na SBS Radio Australija. Bavi se humanitarnim radom, svoje predavanja i svoje angažovanje nikada ne naplaćuje, jer je to dar koji prenosi dalje da pomogne ljudima da žive zdravije. Kao lekar, ali i kao ljudsko biće, zavetovala se Hipokratovom zakletvom da će svoj život staviti u službu humanosti i da je najvažnije zdravlje čovjeka. Danas imamo zaista izuzetnu privilegiju i čast da je ovdje sa nama, da nam da veoma važne informacije, zato vas molim ispravite leđa, promeštovite se malo da sva čula budu otvorena, da svoj dar podeli sa vama, te vas molim da jednim velikim dobrim aplauzom pozovemo da se pridruži i opreće predavanje. Nakon što je primila vakcinu protiv gripa. Ona je umrla godinu i po dana posle te primljene vakcine protiv gripa i nažalost za nju je sve ovo bilo kasno, međutim za mnogi ljude nije kasno. Ja sam se naravno upustila u istraživanja koja mi ne učimo, tako te informacije ne dobijemo na našim fakultetima, i otkrila sam jako bitne stvari koje mogu uticati, mogu promeniti vaše i vaših prijatelja živote. Mogu spasiti vaše živote i vaših prijatelja živote. Zato poslušajte ovo predavanje večeras otvorenog uma i primite ove informacije. Pre da krenemo, ja bih pročitala ovaj disclaimer ili ogradu. Ovo predavanje edukativne prirode nije namenjeno dijagnostikovanju, lečenju ili prevenciji nijedne bolesti. Ako ste bolesni, potražite savjet vašeg lekara. Ovo je moja Hipokratova zakletva koju svaki lekar polaže i u njoj stoji da ću svoj život staviti u službu humanosti i da će mi najvažnije biti zdravlje bolesnog. To je upravo ono što ja sad radim. Večeras ćemo govoriti o zaprašivanju, odnosno na engleskom mi njih zovemo chemtrailsi, odnosno na srpskom hemijski tragovi. Pretpostavljam da mnogi od vas ne znaju o čemu se radi, međutim ima veoma velike veze sa našim zdravljem. Zatim o genetski modifikovanoj hrani. Šta je to genetski modifikovana hrana? Da li je ono dobro za naše zdravlje? Šta je kodeks alimentarius?
kakav je to novi zakon koji se sprema Srbiji, kako se čuvati i poboljšati svoje zdravlje i kako se zaštititi od ovih prethodnih stavki i na kraju govorit ćemo o hrani budućnosti. Vidit ćemo šta je to. Da krenemo. Ovo su, znači, chem trailsi ili na srpskom hemijski tragovi. Da li neko zna šta je to chem trails? Da li neko od vas piše na temu kao da nas druju se? Da, znači vrlo mali broj. Vidite, ova slika, desna slika je iz neke evropske zemlje, zapadne evropske zemlje, a ova slika levo je iznad Beograda. Da. Mi obično ne gledamo gore i zato i ne vidimo ove tragove. Da vidimo šta su to chemtrailsi. Na desnoj slici vidimo normalan trag aviona koji je tako ostavlja tragove par sekundi do pola minuta najviše na nebu. Međutim, na levoj slici mi vidimo tragove koji ostaju satima na nebu, ostavljaju ih avioni koji nekoliko njih u isto vreme krstare nebom i tako ispuštaju nekakve bele tragove koji se kasnije šire i od njih se stvaraju oblaci ili cirusi, zovemo ih također mrtvi oblaci i vidit ćemo šta se nalazi u tim oblacima koji padaju zato što postoje institucije u svetu, lekari, stručnjaci, istraživači koji su uspeli da ispitaju te sedimente, znači ono što pada iz tih oblaka. Ovako izgledaju normalni oblaci. I trebamo se podsjetiti, znači kako izgledaju normalni oblaci, to se jako retko viđe u zadnje vreme. A ovo su chemtrails. Znači ovako izgleda nebo u Americi, u nekoj zapadnoj evropskoj zemlji, mi još nismo došli dotle. Međutim, pogledajte kakve su ove konstrukcije. Znači, neko baca iz aviona tone i tone materijala, znači ulaže sredstva u to. Da vidimo zbog čega. Preporučila bih dva filma, dokumentarna filma na ovu temu, gde istraživači, lekari, naučnici govore o ovoj temi. A to su What in the world are they spraying ili šta to oni prskaju, čime nas oni to zaprašuju. I drugi film je Aerosol Crimes ili Kriminal aerosola. U njima možete naći sve informacije koje večeras možda nemamo vremena da čujemo. Da vidimo šta je pronađeno u hemijskim tragovima. Da, kod nas se relativno skoro pojavljuju. Ljudi širom sveta zovu kontrolu leta, ministarstva, zdravlja i tako dalje. Međutim, nema jasnog odgovora. Niko ne zna ili niko ne želi da kaže o čemu se tu radi. Međutim, odgovor je obično na sva ova pitanja ko od toga profitira, tako? Da vidimo šta se nalazi u njima. Ono što je pronađeno u chemtrailsima su teški metali koji su vrlo štetni po ljudsko zdravlje. Aluminijum ima 60 puta više od dozvoljene granice, od dozvoljenog amanta, da se kaže, nivoa, da, tek. Zatim, barijuma, stroncijuma, aluminijum znamo da je vrlo kancerogena materija. Zatim, nalazi se i mikoplazma. Mikoplazma, to je deo genetskog materijala bakterije brucele i to je patentiran proizvod. On nije prirodan parazit, znači to je laboratorijski, da kažem, produkt. Međutim, kada padne na zemlju, ponaša se kao parazit. Znači, traži nekakav živi organizam da se naseli i da počne da razvija svoj život. Zatim, bakterije kao što recimo Escherichia coli je pronađena i još mnoge druge. Pronađene su gljivice koje jako negativno utiču na ljude i na biljke i crvena i bela krvna zrnca. Koje su posledice po čoveka?
Ono što prvo ljudi primete posle intenzivnog zaprašivanja, možda čak i posle nekoliko sati, su hronični umor, glavobolje, gubitak pamćenja, koncentracije i depresije. Zatim, kašalj, bolovi u grudima, upale disanih puteva, peckanje u očima i astmatični napadi. Nepravilan rad srca i problemi sa krvnim sudovima, infekcije, iritacije mokrećnih disanih puteva, prisustvo kancerogenih substanci, odnosno, ovo videli smo malo pre, aluminijuma, i rezultat toga, jel tako, je karcinom. Da vidimo, da, i naravno potrebno je lečenje, jel tako? Znači, rekli smo, ko od toga profitira i uvek dobijemo, jel tako, odgovor. Znate onu šalu, kod nas u Srbiji se često čuje šalu o vulkanizeru. Kada vulkanizer nema posla, onda ja ne bih, ako imam vulkanizera u sali, ja se izvinjam, to je samo šala, tako, baci malo eksera ispred svoje radnje, tako i onda ima naprasno mnogo posla. Posledice po okolinu. Da vidimo, zagađivanje voda, naravno, upućeni smo na flaširanu vodu. Zatim, zemlja postaje neplodna, biljke se suše, ne uspevaju, ljudi koriste veštačka đubriva i još više zagađuju zemlju. Naime, šta se dešava? Aluminijum menja pH, odnosno kiselo zemljišta, i iz tog razloga se biljke suše. I možda ste čuli od seljaka u zadnje vreme da kažu sve se suši, ne uspeva kajsija, ne uspeva ovo, ne uspeva ono, i mora da se prska, je li tako? Znači, opet gledamo odakle dolazi uzrok svega toga, opet se pitamo ko od toga profitira. Zemlja se zagađuje i šta uspeva na toj zemlji? Naravno, više ne uspevaju biljke koje su Bogom dane, već uspevaju genetski modifikovane biljke, je li tako? Večeras je sa nama Irena Baret iz Ekološkog saveza Novog Sada i ona će moći da nam odgovori na pitanja konkretnije u vezi ove teme. Naravno, ovde smo videli da postoji nekakva tajna veza, tako, između zaprašivanja koji čine zemlju neplodnom za sve biljke, osim za genetski modifikovane biljke. Zašto bi neko, e sada, znači, genetski modifikovane biljke su otporne na aluminijum. Zašto bi neko pravio nekakvu biljku koja je otporna na aluminijum, je tako? Znači, otkrivamo tu tajnu vezu. Da vidimo šta je to genetski modifikovana hrana. Ja bih predložila svima da pročitaju knjigu Seme obmane Jeffrey Smitha, takođe Seeds of Destruction, Williama Engdala, gde možete detaljnije saznati o genetski modifikovanoj hrani. A šta je genetski modifikovana hrana? Znači, ovde se ne radi o mešanju gena biljaka i biljaka, recimo, iste vrste. Recimo, kod hibrida vi imate mešanje tako dve vrste kukuruza. Znači, ovde ne govorimo o hibridima, a hibridizacija je moguća u prirodi. Takođe. To je, takođe može biti prirodan proces. Ovde govorimo o mešanju gena između biljaka i životinja. Pa tako. Šta se dešava prilikom takvog mešanja? Prilikom takvog mešanja dolazi do stvaranja jednog novog proteina koji je stran protein našem telu. I naše telo će reagovati na taj stran protein kao na antigen, odnosno na stranu česticu. Ta strana čestica, odnosno ta reakcija, će biti alergijska reakcija ili autoimuna reakcija, a mi znamo danas da je masa bolesti, čak smrtenosnih bolesti, autoimuna preklapa. Da vidimo koja su istraživanja, da vidimo da li postoje istraživanja, ozbiljna istraživanja u svetu koja potvrđuju da je genetski modifikovana hrana izuzetno štetna. Dr. Arpad Pustaj je u Londonu 1999. godine uradio istraživanje u prestižnoj londonskoj laboratoriji. I šta kaže? Pacovi hranjeni genetski modifikovanom hranom su rasli sporije, imunni odgovor je bio sporiji, unutrašnji organi se nisu razvijali, bubrezi jetra su bili oštećeni,
što se mi mozak se nije dobro pravilno razvijao i creva su brže rasla. To je izveštaj doktora Arvida Kustaja. To je znači zvanično istraživanje bilo. Dalje, doktorka Irina Ermakova u Rusiji 2005. godine, više od polovine pacova koji su hranjeni GM sojem uginulo je za samo 3 nedelje. Takođe, došlo je do promjene genetskog materijala pacova. To istraživanje je urađeno u Ruskoj akademiji nauke. Krave hranjene GM kukuruzom su rađale vodene mekore, umjesto tela bi ulazile su u kasnu trudnoću, nise mogle zatrudniti i bile su sterilne. 7 od 40 pacova hranjenih GM paradajzom je uginulo za 2 nedelje zbog krvarenja u želucu. Doktor Alesej Surov, to je veoma predavanje urađeno prošle godine, istraživanje urađeno prošle godine, je utvrdio sterilnost hamstera u trećoj generaciji. Hamsterima je također rasla dlaka u ustima. Da, to je hrčak, da, izvinite. Govorimo o trećoj generaciji, znači govorimo o našim unucima i govorimo o sterilnosti. Nemački naučnici su pronašli fragmente genetski modifikovanog DNK u mozgovima novorođenih beba miševa koji su hranjeni genetski modifikovanom hranom. Delovi GM DNK su također pronađeni u krvi, slezeni jetri, bubrezima prasića koji su hranjeni GM kukuruzom. Znači, dolazi do mešanja gena iz genetski modifikovane hrane sa ljudskim genima. Videli smo koliko zastrašujućih bolesti i koliko smrtnosti imamo zbog genetski modifikovane hrane. Međutim, bez obzira na to, mi govorimo o tome kao da je to nešto, eto, neka prestižna, da kažem, novotarija i kako je sve to nešto dobro i kako ćemo dobiti više prinosa, što je vrlo diskutabilno pitanje. Ali ne govorimo o ovakvim istraživanjima koje su radili vrhunski stručnjaci u svetu. Ima bezbroj takvih istraživanja. Preko 800 naučnika iz 84 zemlje potpisalo pismo o ozbiljnim opasnostima GM svim vladama sveta, takođe i našoj vladi. 65 naučno dokazanih zdravstvenih rizika postoje. E sada da vidimo dalje šta se dešava sa semenom, GM semenom. Takođe, GM seme nazivamo seme terminator. Zbog čega? Zbog toga što je uređen gen terminator u to seme. Zašto? Da ne bi preživalo drugu, ne bi doživalo drugu generaciju. Znači, seme terminator u drugoj generaciji je sterilno. Je sterilno. Što znači, kada vi posadite seme ove godine, sledeće godine nemate seme, već morate kupiti od proizvođača semena. Što? Nas pretvara u zapisnike onoga koji prodaje seme. Jer je seme zaštićeno patentom. Da, tako. E sad, znači kada govorimo o zavisnosti i o sterilnosti semena, ja bih vas tu podsjetila, odnosno meni to tako liči na odnos narkomana i dilera. Ko ima moć? Diler ima moć. Raste i na zaprašanoj zemlji gde druge biljke ne uspevaju. Znači, povezujemo sa prethodnom karikom. U Indiji se ubilo oko 200.000 seljaka od 2007. do 2010. godine. Zbog čega? Seljaci su kupili genetski modifikovane seme i ta godina nije bila rodna, nisu imali dovoljno prinosa, nisu prodali ništa, nisu imali para da vrate kredite koje su jel tako, morali da uzmu da bi uzeli to seme. I u tom beznadju ubilo se 200.000 ljudi. A i slagali su ih da neće biti insekata, a bilo je. Da, da. Pa su još dodatno morali da kupuju, da zaprašuju. Tačno je. Znači, tu se takođe kaže da to jako otporna biljka, genetski modifikovana biljka. Međutim, nije baš tačno, zato što te biljke moraju da se zaprašuju. Odnosno, moraju da se prskaju, kako se kaže. Tako. I prskaju se isključivo određenim veoma toksičnim hemikalijama. Da vidimo po novom zakonu koji se sprema u Srbiji, kodeks alimentarius, GM hrana neće biti
biti označena, što znači da vi kada kupite nešto, nećete moći da znate da li je to genetski modifikovano ili ne. E sad, da pravite, znači, vezu, jel tako, imamo vezu sa, najpre, u ovom lancu imamo tri karike. Prva karika je zaprašivanje ili chemtrailsi, druga karika je tako, imamo seme koje je otporno na chemtrailse, na aluminijum, i zatim dolazi kodeks koji kaže te biljke favorizirano. Te biljke mogu jedino i da rastu tu. Znači, videli smo da ovde postoji jedna tajna veza. Da vidimo šta možemo da kažemo o kodeksu. Šta predviđa kodeks, odnosno implicira? Vitamini i minerali u terapeutskim dozama bit će samo recept. Znači, prave doze nekog vitamina nećete moći da kupite, moći ćete samo veoma male doze vitamina da dobijete u apotekama, a sve ostalo ćete moći samo na recept. Lekovite biljke će biti označene kao lek. Šta to znači? Odnosno, konkretno veliluk, nana, bit će označeni kao lek. Šta to znači? Ako nešto kao lek, onda neće moći čovjek da to gaji u svojoj bašti, nego će to biti dozvoljeno samo nekim institucijama. Dozvolite se zračenje hrane gama zracima. Šta to znači? Gama zraci se takođe koriste kod zračenja, kod lečenja karcinoma, tako, to je popularno zračenje. Šta se dešava prilikom tog zračenja? Hrani se oduzimaju elektroni. Kada hrani oduzmete elektron, hrana postaje free radical, odnosno slobodni radikal. I izaziva rak, dalje uništava telo, telo ubrzo ostari i tako dalje. Biće dozvoljena upotreba pesticida, insekticida i toksina, inače trenutno zabranjenim u 173 zemlje. Govorimo o izuzetno jakim toksinima. Biće dozvoljen hormon rasta koji izaziva rak u mleku. Hormon rasta kod, koji se koristi uglavnom na farmama, se daje tako kravama i ostalim životinjama da bi krave brzo rasle. Opet govorimo o profitu. Međutim, dokazano je da zbog tog hormona rasta imamo rak prostate, povećan broj raka prostate, raka dojke, takođe imamo i ran pubertet. Fluor i aspartam će biti dozvoljeni. Govorit ćemo kasnije o fluoru i aspartamu. To su i jedni od najtoksičnijih hemikalija u prirodi i oni će biti, znači ovde govorimo o zakonu o bezbednosti hrane. Znači, zakon o bezbednosti hrane predviđa fluor i aspartam kao bezbedne hemikalije. Vidjet ćemo kasnije koliko su dozvoljene. Koje su rešenja? Znači, moramo u svakoj situaciji tako naći neko rešenje. Najpre na društvenom nivou poštujte zakone o genetski modifikovanoj hrani i podići svest o pravoj prirodi posledicama zaprašivanja. Najpre, GMO i kodeks alimentarijusu. Moramo govoriti o tome prijateljima, rođacima i svaku svoje mogućnosti da nešto uradi. Zbog genetski modifikovanog organizama i kodeksa na sceni je organska hrana. Ljudi sve više i više traže tako organsku hranu. Srbija može postati zemlja organske hrane. Moramo edukovati i seljake. Srbija ima sve uslove da bude zemlja, da imamo isključivo organsku hranu. Na ličnom nivou moramo ojačati zdravlje i povećati imunitet. Vidjet ćemo znači kako da to uradimo. Podsjetila bi vas, nisam rekla zakon o bezbednosti hrane, da je pokrovitelj Food Agriculture Organization, što je organizacija hrane i u poljoprivredi, nešto, i SZO ili Svetska zdravstvena organizacija. Ja bih vas samo podsjetila šta se desilo prošle godine sa svinjskim gripom. I svi mi znamo da pandemija koju je Svetska zdravstvena organizacija proglasila uopšte nije postojala
i da je vakcina bila izuzetno toksična, međutim i pored toga Svetska zdravstvena organizacija promovisala je vakcinu i promovisala pandemiju. Ta ista organizacija sada promoviše ovaj zakon. Takođe, koja je svrha zakona? Znači, svrha zakona je regulacija hrane. U stvari, regulacija stanovništva. Budućnost ove planete i naše dece je, dragi prijatelji, u našim rukama. I nemojmo dozvoliti da sledeća generacija, da generacija naše dece nas gleda u oči i pita: mama, tata, deda, baba, šta ste vi uradili da mi možemo da živimo na ovoj planeti? I mi svi moramo nešto šta je u našoj moći da uradimo da bi mogli toj deci da pogledamo u oči sutra. Da vidimo kako biti zdraviji. Najpre ćemo razbiti neke mitove u medicini. Svi znate da je pre 500 godina, jel tako se mislilo, da je zemlja ravna ploča. Međutim, mi svi znamo danas da je zemlja okrugla. Kada je Giordano Bruno pre 500 godina rekao da je zemlja okrugla, spalili su ga na lomači. Međutim, zemlja je bila ipak okrugla. Dalje, pre 50 godina prošlog veka, zubari su preporučivali koju vrstu cigareta trebamo pušiti. Mi danas znamo da se od cigareta umire. To je takođe mit. Vidimo kako biti zdravi. Napajati se blagotvornom energijom sunca, jesti živu biljnu hranu i detoksikacija tela i uma, odnosno post. Šta nam je neophodno da se život? Da li možemo da živimo bez disanja? Znači, bez disanja, posle par minuta, mi više ne možemo da živimo, tako? Znači, mi dobijamo energiju preko disanja. To što mi ne dišemo kako treba, ne dišemo pravilno, dišemo plitko i ubrzano, to je problem i uglavnom nedostaje energije zbog takvog jednog plitkog disanja. Disanje mora biti duboko i lagano. Zatim, spavanje. Recimo da jedemo izuzetnu hranu, jedemo savršenu hranu. Međutim, kada dođe večer, mi smo opet umorni, jel tako? Spavamo se. Bez obzira što jedemo izuzetnu hranu i dišemo. Znači, također preko spavanja, dok mi spavamo, naše energetsko telo se odvaja od našeg fizičkog tela i puni kao baterija na punjaču. Dalje, sunce. Ako stavimo biljku u podru, biljka će uginuti za 4 dana. Naravno, i životinje i ljudi bi umrli za neko vreme, je li tako? Mi dobijemo energiju negde oko 5-10% od hrane. Sve ostalo je energija iz ova ostala tri izvora. Međutim, šta mi radimo? Mi govorimo o hrani kao jedinom izvoru energije. A ove tri izvore smo potpuno zanemarili. I to je razlog što toliko jedemo i toliko mislimo o hrani. Da vidimo, govorit ćemo večeras o sunčevoj energiji, kao izvoru energije na ovoj planeti. Znači, svi mi znamo da ljudi koji žive u južnim zemljama su temperamentni, imaju više energije, je li tako? Veseli su, igraju, pevaju. Dok ljudi u severnim zemljama izvršavaju samoubistva. Znači, vi znate da u Švedskoj, Norveškoj, samoubistvo je svakodnevna stvar. Glavni razlog toga je sunce, energija koja nam daje život. Svuda gde dopiru sunčevi zraci ima života, tamo gde nema sunca nema života. Znači, sunčeva energija je primarni izvor energije. Dalje, degradacija sunčeve energije se dešava u biljkama kada prilikom fotosinteze dolaze do transformacije sunčeve energije u biljke. Što znači da biljke su samo nosioci energije, ali drugorazredne energije. Zatim, meso kao životinja, tu imamo drugu transformaciju energije i to je još više, još degradiranija energija. I na kraju, kod mesoždera imamo treću transformaciju sunčeve energije, gde imamo vrlo male količine sunčeve energije.
Htjela bih da uporedim ovu degradaciju sa recimo internetom. Zamislite da je direktno punjenje, da kažem, na suncu kao recimo wireless, bežični internet. Dok recimo kada jedemo biljke, mi smo na kablovskom internetu, malo brže na tako, dok jedemo meso, mi smo opet na kablovskom, jer tako priključeni smo na neki alternativni put, međutim, internet je sporiji. Da vidimo da li smo mi mesojedi, da li ljudi pripadaju grupi mesojeda. Vidjet ćemo na ovom slajdu da ljudi pripadaju grupi biljojeda, ne mesojeda. Zver ili mesojed najprej ima kandže i jako je brz, je tako, da bi uhvatio recimo antilopu. Dok ljudi i biljojedi imaju ravne nokte i spori su i ne mogu da uhvate životinu trku. Zagrižaj kod zveri, odnosno mesojeda, oni imaju vertikalni zagrižaj, znači mogu da zagrizu i da otkidaju meso, dok recimo ljudi i biljojedi imaju vertikalni i horizontalni, znači za mljevenje hrane. Zubi kod mesojeda su oštri i kutnjaci i očnjaci, dok kod ljudi imamo ravne kutnjake i kod biljojeda imamo ravne kutnjake. Mi imamo ove male očnjake zbog voća, da bi mogli da kidemo, tako jedemo voće. A kiselina kod mesojeda je veoma jaka, također imaju kiselinu ustima, dok recimo biljojedi i ljudi imaju veoma slabu kiselinu i nemaju kiselinu u ustima. Također su creva kratka kod mesojeda, kod ljudi biljojeda duga. Šta to znači? Kada mačka pojede meso, zbog kiseline u ustima počet će varenje već u ustima, zbog jake kiseline u stomaku doći će do varenja kompletnog tog mesa i zbog kratkih creva za 2 sati to meso bit će izbačeno iz organizma. Dok, ako mi pojedemo meso, to meso najprije mi ne možemo da digestiramo u ustima, nemamo kiselinu. Zatim u stomaku nemamo dovoljno jaku kiselinu za varenje mesa, imamo jako druga creva, tako da se meso ne digestira, ne vari, već se raspada u našim crevima i ostaje do 3 dana, odnosno 72 sata u našim crevima. Prilikom tog raspadanja mesa u našim crevima dolazi do produkta tog raspadanja su jake kiseline koje se ponovo apsorbuju u telo i uzrokuju rak i mnoge druge bolesti. Klasičan primjer bi dala da recimo koliko hoćete vidjeti šta se dešava sa mesom u našem organizmu je da uzmete parču mesa, stavite na kuhinski sto, ostavite na sobnoj temperaturi i vidite posle 3 dana šta će biti sa tim mesom. Potpuno isti proces se dešava u našem telu. Meso, mlijeko i jaja, da li su dobri za naše zdravlje, da vidimo? Znači, pretpostavimo da jedemo meso. Znači, vidjeli smo da mi nismo mesojedi, međutim, i ako jedemo meso, kako je to meso koje jedemo? Najpre, da li znate kako se hrane krave i druge životinje na farmama? Da li neko zna? U Americi su one koje hrane kukuruzu, sve imaju još i vikiju. Da. Možete gledalo. Trebalo bi da pašu travu, ali da je... Da, znači daje im se, je li tako, životinsko brašno ili koštano brašno? Kako se priprema to koštano brašno? Kolektiraju se mrtve životinje, skupljaju se mrtve životinje, zatim se one kuvaju, zatim se ta masa suši i melje. Produkt toga se daje životinjima. Zbog čega se to radi? Da bi krave brže rasle i da bi imali veći profit. Međutim, koje su posledice toga? Znači, bolest ludih krava su krave dobile tako što su jele to košteno brašno koje je dobiveno od zaraženih drugih životinja. Kod ljudi, mi imamo, Stanley Prusiner je dobio Nobelovu nagradu za otkriće priona, odnosno tih infektivnih proteina koji se prenose tim koštanom brašnom. Međutim, mi vrlo malo znamo o tome. Kod ljudi, mi imamo jednu bolest koja se zove Jacobs-Creutzfeldt bolest, Creutzfeldtova bolest, koja je potpuno ista bolest kao
kao bolest ljudi krava, samo kod čoveka. I dobije se na isti način, tako što ljudi jedu meso zaraženih životinja. Šta se dalje daje kravama? Spomenuli smo hormone, tako. Kada mi životinjama dajemo hormone rasta, koji su takođe genetski modifikovani, šta se dešava u organizmu? Znači, zbog tog povećanja hormona, rekli smo, kod muškarca dolazi do raka prostate, kod žena do raka dojke, kod dece do ranog puberteta. Mi danas imamo decu koja imaju prve karakteristike puberteta još u 8. i 9. godini. Njihova tela postaju zrela tako rano, a oni mentalno nisu zreli. I zbog toga imamo takav haos u tim novim generacijama. Zato što deca ne znaju šta da rade sa svojim telom. U lekarskoj praksi mogu da se vide i deca sa 5 godina koje imaju prve karakteristike. Šta se još daje kravama? Znači, daje se još antibiotik, je li tako? Govorimo o hormonu koji se daje takođe da bi krave brže rasle, odnosno životinje brže rasle, znači opet govorimo o profitu. Hormoni, odnosno antibiotici koji se daju životinjama, se prenose na nas ljude i ubijaju dobre bakterije koje nama pomažu da budemo zdravi. Dobro, to je bilo mesto. Da vidimo šta je sa mlekom. Nijedna životinja ne pije mleko posle dojenja, posle perioda dojenja, osim čoveka. Nijedna životinja ne pije mleko druge vrste. Recimo, kravlje mleko je dizajnirano za tele, zbog toga što tele poraste za godinu dana pola tone. I to mleko odgovara, je tako, toj vrsti. Međutim, naše bebe rastu vrlo sporo i jedino majčino mlijeko može biti za humane, odnosno ljudske bebe, tako za upotrebu, a kada nema majčinog mlijeka, a ukoliko se majka hrani ovako kako ćemo večeras govoriti, ona će sigurno imati mlijeka, međutim, ukoliko do toga nekako dođe, onda se kao u stare vremena uzme mlijeko druge žene. Ali nikako mlijeko životinje. Obrada mlijeka, da vidimo što se dešava prilikom pasterizacije. Pasterizacija znači zagrevanje mlijeka na veoma velikim temperaturama gde dolazi do ubijanja enzima u mlijeku. To mlijeko mi sada zovemo velamrtvorotkis, u tom mlijeku nema ničega što bi nikakve hranjive materije više. Homogenizirano mlijeko oštećuje krvne sudove. Šta se dešava? Znači, da raščistimo opet sa pasterizacijom i sa homogenizacijom. Znači, zbog čega se mlijeko homogenizira? Pa da bi stojalo duže na rafovima, tako. To je razlog, znači opet gledamo profit. Međutim, homogenizirano mlijeko znači razbijanje mlijeka na veoma sitne delove, sitne molekule, koji prolaze krvnu barijeru, ulaze u krvne sudove i deru ih, znači prave rupice u krvnim sudovima, gde posle dolazi holesterol, koji je inače prirodan produkt našeg tela koji se produkuje u jetri i ne trebamo spustati holesterol jer on ima razlog zašto je tamo. Znači, holesterol se proizvodi u jetri, zbog čega? Zid naših ćelija je sastavljen od holesterola. Kada postoji negde neka trauma u telu, znači mora da se izgradi, potrebno je više ćelija da se izgradi to oštećeno tkivo, onda će telo produkovati više holesterola da bi se izgradile te ćelije. Što znači, kada imamo više holesterola, potrebno je da vidimo gde imamo tu traumu, da povedemo računa o ishrani, da uradimo neki post, umjesto što spustimo holesterol. Gnojimo krv u mlijeku koje pijemo. Zbog mašinskog muženja i zbog infekcije u vimenima krava, mi imamo gnoj krv u mlijeku. I čak postoji određeni broj krvnih i gnojnih ćelija. Znači, zavisno o kojoj zemlji govorimo. U smislu dozvoljenog, jel? U smislu dozvoljenog, da. A mlijeko izaziva dijabetes smrtnost tip 1, odnosno juvenilni dijabetes ili dijabetes kod dece. A kako? Tako što je kravni proteini su strano telo našem telu. I kada dečji organizam prepozna
taj strani protein produkuje će antitela da se bori protiv tog stranog proteina. Međutim, ćelije pankreasa imaju sličnu molekularnu strukturu kao taj protein, strani protein. U isto vreme dok uništava taj strani protein, uništiće i ćelije pankreasa. To je fakt, znači o tome su rađena istraživanja, ali mnogi lekari i profesori univerziteta su pisali knjige o tome. Također, na isti način nastaju alergije i ekcemi. Jaja su takođe tečno meso i oni su dizajnirani, znači, za piliće, da su piliće rađili, a ne da bi ih ljudi jeli. Da vidimo par mitova u ishrani. Ljudi me često pitaju kako da dobijemo kalcijum. Ja volim da pitam odakle kravi kalcijum. Ona ima toliko jake kosti. Odakle njoj kalcijum? Šta mislite? Iz biljaka, iz trave. Dalje, odakle slonu proteini? Vidite koliko je slon veliki. Ogroman. Odakle, ne samo proteini, odakle njemu kalcijum? On ima tako jake kosti, pa velike kljove, tako. A on je ne samo zeleno lišće. Sad ćemo vidjeti jedan kratak film. U tom filmu dr. Michael Klapper, anesteziolog u jednoj američkoj bolnici, prima jednog pacijenta jedne večeri i pacijent je imao bolove u grudima. Izvadio je krv tom pacijentu i kada je pogledao u epruveti njegovu krv i uporedio sa normalnom krvi koji je prethodno izvadio nekom drugom pacijentu, primetio je veliku razliku. Krv ovog pacijenta umjesto seruma, koji je bistra tečnost, probivna tečnost, bila je gusta, lepljiva, žučkasto bela. I kada je pomarao epruvetu, ona se lepila za zidove krvi epruvete. Pitao se šta je to, zbog čega je to tako. Otišao je kod pacijenta, pitao ga šta je jeo, da li je večerao, pacijent je rekao da, to se dešava znači kasno večer, uvečer. Pitao ga je šta je večerao, pacijent je rekao da je jeo hamburger sa sirom i neki mlečni napitak. Sve to što mi jedemo, znači za par sati će se naći u krvnim sudovima. Tako da, kada mi jedemo stalno tu životinsku hranu koja je puna tih masnoća, znači mi ćemo stalno imati takvu gustu krv. I taložeći, znači slojeve i slojeve pravimo na krvnim sudovima, u jednom trenutku će doći tako do zagušenja nekog krvnog suda. Ukoliko je taj krvni sud u srcu, doći će do infarkta. Ukoliko je taj krvni sud u mozgu, doći će do udara. Ukoliko je nekom drugom telu, doći će do poremećaja drugog tela itd. I iste večeri je urađena operacija na tom pacijentu i vidjet ćete šta su shvatili. Osteoporosis, diabetes, the major diseases of our society are caused in part by what we eat. One of the physicians who helped me to understand why is Dr. Michael Klapper. I first woke up, so to speak, when I was working on the anesthesia service, learning how to put people to sleep. And I was seeing my patients for the next day's surgery for coronary artery bypass surgery in order to bypass clogged arteries in their heart. Because it was late at night, I drew the man's blood test, and when I took the blood to the laboratory and had it processed, I couldn't believe my eyes. Now normally, this liquid layer floating on top of the blood clot is quite transparent. It's yellow, but quite clear. You can see right through it. The blood in this patient's tube, however, was anything but clear. The serum floating on his clot was thick and greasy white. It looked like glue. In fact, it stuck to the sides of the blood tube when I shook the tube. I went back to the patient. I said, Mr. Phillips, did you eat before you came to the hospital tonight? He said, yes. I said, what did you have? He said, I had a cheeseburger and a milkshake. And when he said that, I realized that what I was looking at in his tube was all the fat in the beef burger, all the butter fat in the cheese, and the butter fat in the ice cream and the milkshake. And all this fat had oozed out into his blood and actually turned his blood fatty. Well, 30, 40, 50 years of keeping your blood very fatty creates changes in the blood vessels that are very dangerous. Over the years, arteries can become clogged with fatty material. Then a blood clot can form, blocking the blood flow completely. If the artery leads to the heart, the lack of oxygen can cause heart muscle
done. That's a heart attack. If the clogged artery leads to the brain, the patient has a stroke. The next morning, we took Mr. Phillips to the operating room, and I put him to sleep, and the surgeon opened up his chest. And from these arteries, he began pulling out yellow, greasy deposits of fatty material called atherosclerosis. Eto, to je taj, ja volim da kažem, kobasica koju... Znači, to je ta, kažem, kobasica koju su izvadili iz krvnog suda. Međutim, sve ovo je reverzibilno. Znači, čak i čovjek koji ima ovoliko masnoća u krvnim sudovima, ukoliko počne da se hrani zdravom hranom, prestane da jede životinske produkte, može imati potpuno glatke i mlade krvne sudove. Da vidimo kolika je smrtnost od kardiovaskularnih bolesti u Srbiji. Kardiovaskularne bolesti su uzrok 60% smrtnosti u Srbiji. Znači, opet kažemo, videli smo zbog čega imamo, uglavnom zbog čega imamo kardiovaskularne bolesti, zbog jedanja mesa, pijenja mleka, mlečnih proizvoda i jaja. Svakih 18 minuta umre po jedna osoba od kardiovaskularnih bolesti, to je 80 ljudi dnevno. Međutim, veliki deo preostalih 40% smrtnosti usko je povezan sa konzumiranjem mesa. Kako? Pa vidite, zbog svih tih negativnih hormona, hormona straha koje životinje oslobađaju prilikom ubijanja, mi konzumiramo te hormone i ponašamo se drugačije nego što bi kad ne bi jeli tako to meso tih životinja. Odnosno, ratovi, agresivnost, ubistva su u veoma, veoma tesnoj vezi sa jedanjem mesa, sa konzumiranjem mesa. Statistike tako pokazuju koliko su oni u vezi. Da vidimo šta je naša prirodna hrana, je tako? Kada smo gladni i vidimo jabuku, mi je uberemo i pojedemo, tako? Zato što se ona tako nalazi u prirodi, u prirodnom stanju. Međutim, da li je meso nešto što se nalazi u prirodi? Meso ne raste tako na drveću. Znači, meso dobijamo kada ubijamo životinje. Da li vi možete zakljeti ovu kravu ili pojesti njeno meso? Ako vi ne možete, znači u vaše ime neko ode, zakolje tu kravu, da biste vi jeli meso. Međutim, ubiti životinu je zločin. To je zločin. A mi znamo da zločin, posle zločina ide kazna. Znamo da statistike, ali tako videli smo malo pre statistike koje pokazuju koliko ljudi umire od tog jedenja mesa. A ne samo od mesa? Ne samo od mesa, da. Znači, morate da budete korektni, znači nije samo od mesa. Nije samo od mesa, međutim, rekli smo... Znači, genetika utiče isto... A, govorit ćemo i o genetici. Ma, ne bi se složila sa tem, vidjet ćemo zbog čega. Vidjet ćemo zbog čega. Živa hrana. Životinja koja se hrane živim i mrtvim mesom, da vidimo koje su razlike. Na desnoj slici vidite lava koja se hrani živom hranom. Tok recimo na levoj slici vidite hijenu koja se hrani mrtvim hranom, odnosno mesom, tako, mrtvim, leševim, tako. Vidite razliku između ove dve životinje, razlika je očigledna. U stavu i tako dalje, u pogledu. Sa leve i sa desne strane vidimo orla koji se hrani živom hranom, odnosno živim mesom, i sa leve strane vidimo lešinara koji se hrani leševima, mrtvim mesom. Kada mi jedemo meso, mi spadamo u ovu grupu na levoj strani zbog toga što ono što jedemo, to su leševi životinja. A, okej, dobro, ja ovdje govorim o ovoj strani, da, međutim, razumeli smo se o tako. Da vidimo šta se nalazi u živoj hrani.
Imamo najprej ograničenu količinu enzima. Enzime su supstance koje se nalaze, imamo tri vrste enzima. Prva vrsta enzima su enzimi u biljkama, tako koje digestiraju same sebe. Tako kada pojedemo jabuku, jabuku će digestirati enzimi iz te jabuke. Druga grupa su enzimi digestivni i treća grupa su enzimi koje mi imamo u svojim ćelijama. I to su metabolički enzimi, odnosno gorivo za ćeliju. Razlika između ovog malog dečaka i starog deke je između ostalog i u enzimima. Ovaj dečak ima i do 60 puta više enzima od ovog starog deke. Zbog čega? Zbog toga što imamo ograničenu količinu enzima. Kada jedemo kuvanu hranu, a kuvana hrana znači, kada se hrana kuva na 47 stepeni Celzijusovih, mi ubijamo te enzime u hrani. Tako da će naše telo ukrasti enzime iz ćelija, odnosno iz mozga, srca, iz bubrega, da bi stvarilo tu kuvanu hranu i trošimo sopstvene enzime i tako starimo. Kuvana hrana, šta izaziva? Najpre digestivnu leukocitozu. Dr. Paul Kočakov u Lozani je 1930. godine napravio istraživanja na svojim pacijentima. Dao je svojim pacijentima najpre kuvanu hranu. I koja je bila posle rezultat? Znači, dobio je digestivnu leukocitozu. Leukocitoza znači povećan broj leukocita u krvi, je li tako? I kada imamo mi tu taj povećan broj leukocita? Kada imamo tako neku inflamaciju, neku upalu u telu, imamo povećan broj leukocita u krvi. Dr. Paul je kasnije dao svojim pacijentima živu hranu, odnosno nekuvanu hranu biljnu, i primetio je da je došlo, da nije došlo do leukocitoze. I od tada ta leukocitoza je dobila naziv digestivna leukocitoza, znači kada jedemo kuvanu hranu, mi smo konstantno u jednom upalnom procesu. Vrlo brzo fermentira i truli u crevima i zato imamo zadah tela i usta. Smanjuje budnost i efikasnost, jer tako smo rekli da krade enzime iz moždanih ćelija. I izaziva alergiju i gojaznost. Alergija je zbog toga što kuvanjem dolazi do promjene u molekularnoj strukturi, jer tako i naše telo neće prepoznati taj strani molekul koji nije prirodan više jer je promjenjen kuvanjem. I dolazi do alergija, a do gojaznosti dolazi zbog toga što mi ne unosimo ništa hranljivo. Znači, u kuvanoj hrani nekad ima nešto, tako, međutim, vrlo malih količina, tako da je naše telo stalno gladno za hranjive materijama, tako, i onda mi sve više i više jedemo. Kada jedemo živu hranu, onda mnogo manje jedemo. Živa hrana je rešenje zbog čega? Zato što se brzo i lako vari i nema truljenja u telu, već pravi digestija. Manje spavamo, pamćenje i moć koncentracije se povećavaju, telo traži manje hrane, nema bolesti, nismo umorni posle jela, tako jer su enzimi u metaboličkim svojim ćelijama, može se gajiti u sopstvenoj bašti. Gde imamo enzime? Imamo u nekuvanim, odnosno živim biljkama, voću i povrću, u koštanovom voću, u semenkama i u suvom voću i povrću. Toksini, da vidimo, reći ćemo, pričat ćemo malo o tri toksina večeras. Fluorisanje vode najpre. Možete da vratite u živu hranu samo sekundu da pogledate? Ovo? Da, da, evo malo. Da vidimo najpre, je tako, šta je to fluor? Fluor je toksin koji je prvi put korišćen u naci kampovima i u ruskim gulazima. Fluor se koristio, je tako, kao toksin koji je, da bi se smanjio broj čuvara u naci kampovima. Od 100 smanjili su na 20. Zbog čega? Zbog toga što zatvorenici su postojali ravnodušni, zbog toga što su se kalcificirale žlezde, nisu se odlučili određeni hormoni, vidjet ćemo kasnije koji, i dolazilo je do ravnodušnosti i do pokornosti zatvorenika, tako da niko nije hteo da beži, ali tako, i nisu bili potrebni čuvari.
fluorisanje vode i zubnih pasti kreće odmah posle Drugog svetskog rata u Americi, Kanadi, Južnoj Africi, Australiji i Novom Zelandu. Većina evropskih zemalja odbija fluorisanje i još uvijek se bore, tako? Da vidimo da li postoji naučni nekakav dokaz o štetnosti fluora. Postoji na stotine, možete vidjeti mnogi sajtove, mnogih naučnika u mojim uputstvima koje sam tamo dala. Jedan od tih članaka je izašao u Scientific Americanu u januara 2008. godine, gde naučnici tvrde da fluor ne štiti zube, već izaziva bolest zuba koja se zove fluoroza, odnosno pravi zube krtim i lomljivim, a to isto radi i sa kostima. Da vidimo, preporučila bih također ovu knjigu Barry Brosa, Fluor, napijamo se do smrti. Ovo su kičmeni pršljenog, jel tako, sa na moje desne strane su normalne kičmeni pršljene, sa leve su pršljenovi izloženi fluoridu. Znači, dolazi do kalcifikacija na kostima, na zubima, uopšte u telu i do ubrzanog starenja i bolesti. Dolazi također do slabih kostiju, do karcinoma, zatim do kalcifikacije pinealne žlezde, odnosno epifize. To je glavna žlezda, tako komandant svim drugim žlezdama, koja je odgovorna za lučenje dva veoma bitna hormona, to su serotonin i melatonin. Serotonin mi zovemo hormon sreće, tako, i kada nemamo serotonina, dolazi tako do depresije. A melatonin se luči u toku noći kada spavamo u potpuno mračnoj prostoriji između 10 uveče i 2 ujutru i takođe dolazi do smanjenog lučenja tog hormona i što imamo opet? Imamo opet, jel tako, depresiju. Dolazi takođe do defekata novorođenih beba, do slabog imunog sistema. Vidjet ćemo šta još. Kada odemo u prodavnicu da kupimo otrov za miševe, dobit ćemo sodijum fluorid. A mi to stavljamo tako u vodu. Ja ne znam u Srbiji koliko je to i gde se fluoriše, znači nemam tačne podatke. Nema u Srbiji. Neko mi je rekao da u Kraljevu postoji. Ima, kako da ne, ima. Ima. Da. U vodi i zubarima je naređeno deci fluorišu zube kad dolaze kod zubara. A kad već govorimo o zubarima i fluorisanju zuba, znači ukoliko postoji, znači evo da vidimo i zadnju sliku, to je fluoroza, znači taj kad se javlja kao bele tačkice na zubima, ovo je već napredni slučaj. Ukoliko govorimo o lokalnom efektu na zubima, znači fluorid, je tako, govorimo o zubima, zašto bi neko to stavio u vodu? Ukoliko govorimo samo o lečenju, o zdravlju zuba, zašto bi mi to pili? Ukoliko postoji bezbroj tih dokaza, naučnih istraživanja, naučnih dokaza, sada ćemo vidjeti jednog zubara američkog, Bill Osmond, koji je 30 godina, pitanje na kraju, bez... Nije pitanje, možemo samo da konstatujemo, koje sam pogledao prednjega voza, znači višnog se voda, pogledajte samo i promene bolje. Da, ima je, mnogi vode ima fluorid, da. Akva, ima. Dobro, sada nećemo govoriti o markama i tako dalje. Pogledajte. U našem studiju gdje se nalaže 50 kilogramova vodovoda na kroničnu fluoridizaciju vode. Da, ja također imam taj kartu. Ovo? Interesantno. Da. U dobro vlasnosti ovdje smo svi veliki gradovima sve firme koje se postojene za vodu, da svi su ovo ne znam stavljeno. O, vrlo zanimljivo. Ja sam koji vojvoda da nešto što je zionisan i vodnoj organizaciji radio u Beogradu. I rekao da svima to nije više na novo, ja sam vodio protiv toga godinama, ali oni jednostavno to rade stavljeno.
i ovaj, jednostavno se neće problem. To se procuralo u Kraljevu, to je to. Pa u Kraljevu ima fenol. Ja ću ipak samo zazvoliti, ne znam da li se dobi čuje, nema veze, da završimo sve što budete imali tog informacija, tim informacijama hvala, dobro su došle i možemo ih podeliti nakon, da jednostavno završimo sad sa ovim. Može? Može. Hvala. Znači... Sve beležite, jel? Da. Dr. Bill Osmond će ispričati svoje iskustvo, znači on je 30 godina preporučivao fluorid, fluor, i posle istraživanja koje je uradio, on je počeo da preporučuje svojim pacijentima da ne koriste fluor, i on objašnjava kako na zubnoj pasti stoji, jel tako, warning, upozorenje. Da, ukoliko probudete zubnu pastu, količine, zrna graška, pozovete toksikološku službu, tako to piše na zubnoj pasti. Međutim, u pola čaši vode mi imamo istu tu količinu fluora. E sad da ću. Ja što prekidam, ali vi stalno izjednačavate fluor i fluorid, ako ne može da se radi kao što se ne može izjednačavati fluorid. Fluorid i on u natriju kloridu je potpuno zdrav i potreban organizmu, fluor CL2 kao gas je otrovan. Znači, ne može se to izjednačavati. Da li govorite o fluoru ili o fluoridu? Govorimo o fluoridu, o fluoridu. O fluoridu govorim. Da, tribina će biti otvorena nakon izlaganja, sve što zapisujete pa ćemo imati priliku i imamo dovoljno vremena. Da, vakcine nisu iskorenile nijednu infektivnu bolest.
Znači, sve vakcine su bile implementirane tek onda kada je već 90% bolesti se smanjilo, tako broj obolelih se smanjio. Za to postoje oficijalni podaci koje ja imam, ukoliko vas interesuje, možemo posle predavanja, mogu vam pokazati sve te mape. Čak i recimo neke bolesti su potpuno iskorenjene u nekim zemljama, a da uopšte vakcine nisu bile implementirane. Recimo, jedan slučaj polija ili dečje paralize, 1958. godine je uvedena vakcina protiv poliomelitisa ili dečje paralize. Iste te godine je dečja paraliza, odnosno simptomi dečje paralize preimenovani su u aseptic meningitis ili aseptični meningitis. Naglo, te iste godine je naglo pao broj obolelih od dečje paralize, ali je naglo porastao broj obolelih od aseptičnog meningitisa. Aseptični meningitis je ista bolest, samo sa drugim nazivom. I 1960. godine je proglašeno polio free, znači nema više dečje paralize, međutim dečja paraliza dalje postoji samo pod drugim nazivom, još jedna bolest je kasnije uvrštena u tu grupu. Da ne širimo priču dalje. Po doktoru Russellu Blaikoku, koji je jedan od najpoznatijih neurohirurga u Americi, vakcine izazivaju hroničnu upalu mozga. Naime, zbog aktivacije tog imunog sistema tako u organizmu prilikom vakcinacije, dolazi do upale u mozgu i zbog svih tih revakcinacija konstantnih dolazi do hronične upale mozga. Kada dete dobije upalu posle vakcinacije, vrlo je karakterističan taj high pitch scream ili visokotonski krik kod dece. Deca obično posle vakcinacije plaču, imaju karakterističan vrisak, dok plaču visok, kako da kažem, ton plača imaju. Mi danas znamo da su vakcine izazivači autizma. Svi znate šta je autizam, tako motorni i mentalni poremećaj kod dece. Danas imamo u svetu jedno u 67 dece obolelih od autizma. Reći ćemo još, preporučila bih vam knjigu Vakcine, novi genocid, osnovi biološkog ratovanja, Vensa Farana, u kojoj možete naći izuzetno dobre informacije o vakcinama. Da vidimo šta se nalazi u tim vakcinama. Još jedno samo reći naziv knjige i autora. Vance Farrell, novi genocid, vakcine novi genocid. U vakcinama imamo živo, tako. Živo, svi znamo da je živo izuzetno toksična, posebno za moždano tkivo. Međutim, živo se takođe, uzgred bih rekla, nalazi i u metalnim plombama, amalgamima, koje nikako ne smemo da imamo u ustima, jer živo neprekidno isparava i oštećuje sva tkiva, a posebno moždano tkivo. Zatim imamo aluminijum koji je dokazan da izaziva rupe u mozgu eksperimentalnih miševa. Izaziva rak, takođe antifriz imamo u vakcinama, zatim formaldehid, aceton, žive virusa, bakterije, mrtvo tkivo životinja i humanih fetusa i skvalen, to je jedno ulje koje izaziva veoma snažnu imunu reakciju i zbog toga imamo kasnije autoimune bolesti. Kako nastaje autizam kod dece? Vrlo zanimljivo. Znači, kada mi ubacimo sve ove žive viruse, bakterije i sve ove toksine u telo, onda će naš sistem produkovati povećenu količinu leukocita, znači odbrambenih ćelija, koje su veoma krupne, dosta krupnije od crvenih krvnih zrnaca. One će se koncentrisati u tom delu, u kom delu imamo i ove toksine. A to je uglavnom moždano tkivo, jer aluminijum ima afinitet prema moždanom tkivu. Tako da, dolazi do zapušenja kapilara u moždanom tkivu, a kako su između tih leukocita i crvena krvna zrnca, dolazi do stvaranja ugrušaka. Taj deo mozga je
potpuno, znači, odsečen, više, znači, ne dobija hranjive materije preko krvi i ne funkcioniše posle toga. I to je način kako autizam nastaje u deci. Lou Gehrig bolest, Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest, epilepsija i šizofrenija se također povezuju sa vakcinama. Imamo pravo sa videom. Znači, vidjet ćemo jedan kratak film iz Calgary univerziteta na kome, znači, se pokazuje kako živa tako kada se približi nervnoj ćeliji, kako živa utiče na nervnu ćeliju da ona reaguje. Brain tissue, where early culture for several days, after which very low concentrations of mercury were added to the culture medium for 20 minutes. Over the next 30 minutes, the neurite membrane underwent rapid degeneration, leaving behind the denuded neurofibrils seen here. Znači, videli ste šta se desilo sa nervnom ćelijom. Mi mogli da pomerimo malo? Zatim, sledeći toksin je aspartam, odnosno veštački zaslađivač. Ima ga uglavnom u skoro svim slatkim, svoje slatkoj hrani, najpre ima ga u svim žvakaćim gumama. Mi znamo danas da je pilotima u Americi zabranjeno da koriste bilo šta što ima aspartam zbog mentalnih problema, znači zbog mentalne aktivnosti, oslabljuje mentalnu aktivnost. Međutim, mi vidimo kako naša deca žvaću žvake svakodnevno. A znamo da aspartam oštećuje tako mentalne aktivnosti. Aspartam izaziva tumore na mozgu, multiple sklerozu i mnoge druge bolesti. Monosodium glutamat je drugi toksin koji se, jel tako, stavlja u pitanje na kraju glutamata. Natrium, a da, pravo ste, mononatrium glutamat, hvala. To je znači hemikalija koja se stavlja u hranu da bi hrana imala bolji ukus. Kada stavimo mononatrium glutamat u đubre, đubre će imati dobar ukus. Ja ovo bukvalno mislim. Znači, to jedini ukus toj hrani, slanoj hrani, a uglavnom skoro svaka slana hrana ima taj toksin, se stavlja zbog ukusa. Međutim, mi znamo da mononatrium glutamat izaziva rupe u mozgu. Znači, oštećuje moždano tkivo. Mnogi popularni, posebno jedan jako popularan začin kod nas ima ovaj toksin. Nećemo sad govoriti ko. Ovo su, znači, imena, druga imena za mononatrium glutamat, ima ih puno da ih ne čitamo, ima ih i mnogo više od ovoga, a i druga imena u slučaju da naučite ova. Drugi toksini koje konzumiramo, alkohol. Alkohol je neurotoksin. To je stimulans i neurotoksin i oštećuje moždano tkivo. Ljudi me često pitaju što je sa vinom. Međutim, to što imate u vinu, to što je zdravo u vinu, imate i u soku grožđa. Sav alkohol je toksičan. Dalje, cigarete. Sam duvan nije štetan. Međutim, cigarete su štetne.
Zbog čega? Zbog toga što se u cigarete stavljaju razne hemikalije da bi ljudi više pušili, znači i da ne bi mogli tako lako da se da ostave cigarete. Koliko hoćete da vidite da šta se dešava tačno u filmu industrije duvana, pogledajte film Insider, koji je napravljen po istinitom događaju naučnika koji je otkrio šta se sve stavlja u cigarete, koji se pobunio protiv toga i kako je on prošao u celoj toj priči. Međutim, priča je na kraju izašla u javnost zahvaljujući njemu. Zatim, gazirani napici. Svi znamo da u jednom gaziranom napitku imamo tako fluorisanu vodu, zatim imamo boju, imamo mnogo šećera, znamo da samo 100 grama šećera smanjuje imunitet u jednom satu za 50%. Imamo mnogo šećera, ugljen dioksida i zašto bi neko stavljao nešto takvo u svoje telo koje ima toliko toksičnih materija. Zatim, sve što je u konzervama. Konzerve su napravljene od aluminijuma. Taj aluminijum je tako se topi u tu hranu i kada jedemo tu hranu, mi također tako kancerogenim aluminijum nosimo. Zatim, voda u flašama. Plastične flaše koje stoje na suncu. Znači, kada one stoje na suncu, jedna materija koja se BPM, skraćeno zove, se oslobađa u vodu i ona ima veoma sličnu molekularnu strukturu kao estrogen, ženski hormon. I može doći do feminizacije muške dece, a takođe dolazi i do raka prostate i raka dojke. Zatim, dezodoransi, odnosno antiperspirans ili dezodoransi, tako sredstva protiv znojenja. Vidite, mi smo dizajnirani da se znojimo na određenim mestima i to je prirodno. Ukoliko mi sprečimo to znojenje, svi ti toksini, mi se tako u prilikom znojenja čistimo toksina. Kada mi sprečimo to, onda ćemo gurnuti toksine nazad. Zašto imamo toliko povećan broj raka dojke u zadnjim decenijama, da kažem? Pa zbog toga. Zašto toga nemamo toliko kod muškarica? Oni mnogo manje koriste te dezodoranse. Ali šta možemo da odlučuje? Ja ne odlučujem nikome da su dezodoranse, ali kako da ukoliko imamo nekakav miris, da nemamo. Znači uzme se malo sode bikarbone i kao dve vode i napravite smesu i stavite ispod ruku. I cijelog dana nećete imati nikakav miris. I kreme. Znači, kada mi pojedemo kremu, 50% te kreme će biti razloženo našim enzimima u stomaku. Međutim, 50% će otići u krv. Ali kada stavimo kremu na svoju kožu, tu nema enzima koja bi razložila tu kremu i ta toksična krema će kompletno ući u krv. 100% će ući u krv. Tako da ono što ne možete pojesti, nemojte stavljati ni na kožu. Pa, mašite ulje. Lanjevo ulje, maslinovo ulje, ima toliko bademovo ulje, imate kokosovo, tako da. Molim su s med i čelini nos. Med i čelini nos. Med leči kožu. Da, eto, možemo kasnije diskutovati o tome. Zašto je industrijska hrana dugotrajna? Šta mislite? Zbog čega je industrijska hrana dugotrajna? Pa zbog toga... Zbog toga što ona nema nikakve hranjive materije u sebi, tako da nijedna bakterija, nijedan insekt ne želi to da jede. Znači, to će stajati godinama na razumima i to nijedan insekt ne može da jede osim nas ljudi. Koji su uzroci i tretmani bolesti, da vidimo? Uzroci većine hroničnih bolesti su najpre nedovoljno sunca. Znači, rekli smo da je sunce izvor života, nedostatak hranjivih sastojaka i toksičnost. Tretmani većine hroničnih bolesti, stručni gledanje u satima, u sigurnim satima, također da. Živo biljna hrana i prirodni sokovi, detoksikacija tela,
pljuma host. Ajde, radite polako. Ok. Znači, vrtimo se stalno oko ove tri stvari. Nedovoljno sunca, nedovoljno hrane, žive biljne hrane i toksičnost, odnosno čišćenje tela. Post. Znači, mi moramo postiti da bi se delo, recimo, evo, kad smo već tu, da spomenemo, kad smo bolesni, a tako, nema se ne jede. Zbog čega? Zbog toga što će telo, svu energiju koja se, a to je preko 90% energije, koju troši na digestiju će poslati, recimo, ako nas boli grlo u grlo, da bi se grlo lečilo. Tako da kada mi jedemo, a recimo bolesni smo, onda ćemo da se dodatno intoksiciramo zbog toga što digestija ne funkcioniše. Sve što stavimo u telo će se raspasti jer ne postoji digestija i onda ćemo se dodatno loše osjećati. Što znači kada smo bolesni trebamo da postiti, odnosno ništa ne jesti ili ako jedemo da to bude isključivo životinjska hrana. Vidimo neke primere. Doktor Tulio Simoncini iz Rima, onkolog, profesor univerziteta, leči rak sodom bikarbonom. A kako? Znači, kada smo mi intoksicirani, kada je naše telo intoksicirano lošim hranom, tako i tako dalje, toksinima iz hrane i vode, iz vazduha, onda će se gljivice razmnožavati u povećanoj povećano će se razmnožavati da bi očistile telo od tih toksina. Tako, bakterije i gljivice su naši prijatelji, pomagači, oni samo čiste naše telo. Oni nam ništa zlo ne nanose. Međutim, kod raka, pošto postoji je tako, povećana koncentracija tih toksina, doći će da razvija mnogi gljivica. Produkti razparanja koje izbacuju te gljivice će dovesti do tih simptoma koje mi osjećamo. Međutim, dr. Tulio primenjuje tu terapiju isključivo, znači lokalno. Ta soda mora doći lokalno. Ukoliko se recimo radi o raku želuca, postoji terapija, pije se dve nedelje, dva puta dnevno, kašičice sode bikarbone sa čašom vode i još mesec dana samo ujutru se pije ta, znači, koncentracija sode i nema karcinoma želuca. Ukoliko se radi o raku debelog creva, 200 grama sode bikarbone se rastvori u litar fiziološkog rastvora, ispira se dva puta dnevno, nedelju dana. I nema raka debelog creva. Ništa drugo, samo to. Međutim, e sad, kod drugih vrsta karcinoma potrebno je da se dovede, znači, kroz krvni sud, a to dr. Tulio radi u svojoj klinici u Rimu, tačno na mesto karcinoma. Međutim, ovo je samo, je tako, pomoć nečekog čoveka kod koga je došlo do razvoja karcinoma. Međutim, kasnije će se karcinom ponovo javiti ukoliko vi ne očistite svoje telo postom i počnete da jedete hranu za koju smo dizajnirani. Dalje, dr. Colleen Day je univerzitetski profesor u Americi. Ona dobija rak dojke, odbija standardnu terapiju i leči se živom biljnom hranom, čistom vodom, suncem. I ovo je dole dr. Colleen Day, posle 18 godina živa i zdrava, ona dan danas, znači, predaje po svetu i priča o svom iskustvu. Dalje, Renaud Tremblay je naš komšija u Saudijskoj Arabiji koji je jednog dana pokucao na vrata, znači Kanađanin, pokucao na vrata i rekao mi je da su njegovi markeri prostate, tako, markeri koji ukazuju na rak prostate, povećeni i da je zakazana operacija. Pitao me šta ja mislim o tome, ja sam mu sve ovo ispričala što sada vama pričam, malo se zbunio, mislim, posle nedelju dana došao i rekao da sam odložio operaciju, želeo bi da to probam. Samo posle dve i po nedelje, Renaud je, njegov krvni pritisak je bio savršen, inače je pre toga bio povećan, njegov kolesterol je pao normalno odmah posle 3-4 nedelje i za 3 meseca, posle 3 meseca njegovi nalazi su bili uredni. Znači, on je ozdraveo posle samo 3 meseca. Dalje, govorimo o svešenom slučaju, to je Ilija Šalova, naš čovjek iz živi u Americi, koji je
izlečio neaktivnu štitnu žlezdu. Mi u medicini ovako kažemo, ukoliko štitna žlezda prestane da luči hormone, mi uzimamo tako veštačke hormone. I u mojim knjigama stoji da pacijent mora uzimati hormone do kraja života. Međutim, i nije slučaj koji dokazuje da to nije tačno. On je 12 godina uzimao hormone, znači mi imamo sve dokumente, sve papire iz američkih bolnica i sada pravimo jedan dokumentarni kratak film u kome ćemo pokazati, ukoliko se lekar složi, da i on kaže par reči o tom slučaju. Znači, on se izleči od visokog krvnog pritiska, visokog holesterola, smršao 40 kg za 5 meseci, štedi 1500 dolara mesečno, 500 dolara štedi na lekovima i 1000 na hrani, jer on sada jede samo jednu jabuku, jednu šumbrepu, jednu papriku i tako, šaku zrnelja. Ali, meni je jako bitno da je on posle 4 meseca uradili smo analize štitne žlezde i njegovi hormoni su, verovali ili ne, bili uredni. Dalje, ovo je moj suprug koji je 10 godina patio od akne. Znači, 10 godina smo mi lečili svim mogućim preparatima koje smo uspeli da nađemo. Za samo nedelju dana, znači on nije bio na toj solarnoj terapiji, odnosno na tom gledanju sunca o kome ćemo kratko govoriti, nije bio na sirovoj živoj hrani, on je samo prestao da jede meso. I za nedelju dana akne sa kojima smo se borili 10 godina su potpuno nestale. A, da, i naočare je prestao da nosi, ja sam moju dioptriju dosta smanjila, na putu sam da skroz prestanem da ih nosi, međutim, on je za mesec dana jednostavno prestao da nosi naočare. Samo zato što je prestao da jede meso? Da, tada je samo prestao da jede meso. Zdravo, sada je uglavnom na živoj hrani, sada ne jede druge životinske produkte i gleda u sunce, o kome ćemo, znači to je ta stara terapija o kojoj se vrlo malo govori. Zdrav život izaziva genetske promene. Sada ćemo govoriti malo o genetskim promenama koje uslovljava zdrava hrana. Dr. Dean Ornish na Kalifornijskom univerzitetu, na Kalifornijskom institutu, uradio istraživanja na svojim pacijentima i za samo 3 meseca vegetarijanske ishrane i vežbanja pacijenti su izgubili na težini, smanjili krvni pritisak i još neke promene. Međutim, ono što je jako zanimljivo je da je 500 gena bilo promenjeno. 48 se uključilo i 453 gena se isključilo. To znači da mi možemo tim načinom života, odnosno takvom ishranom i aktivnostima menjati svoje gene. Mi možemo ugasiti negativne, loše gene i upaliti pozitivne, odnosno dobre gene. Oni dalje postoje, međutim oni mogu biti funkcionalni ili ne. Što je rekao dr. Dean Ornish? U samo 3 meseca mogu da promenim stotine svoje gena jednostavno promenivši moju ishranu i način života. To je zaista izvanredno. Međutim, ako dobra hrana utiče ovako na naše zdravlje, kakav je tek onda uticaj genetski modifikovane hrane na našu genetiku? Sada ćemo govoriti o hrani budućnosti. Da se samo kratko podsjetimo ovog slajda, znači tu smo rekli da je sunce tako izvor energije i da u biljkama i u mesu mi također imamo sunčevu energiju, tako. E sada, mi kako, opet da spomenemo, tako to je kao recimo bežični internet, a kada jedemo hranu to je kao internet na kabel, tako, to je alternativni, znači, sunce je primarni izvor energije, sve ostalo je sekundarni i tercijarni izvor energije. Kako i šta je fotosinteza? Znači, mi znamo da se biljke hrane fotosintezom. Međutim, i ljudi imaju fotosenzitivne ćelije i ljudi mogu da se hrane suncem.
Kako se to dešava? Evo, ovo je proces fotosinteze. Znači, ovo je atom gore, centar atoma, odnosno jezgra atoma je obojeno plavom, a crno je elektron. Kada elektron bude pobuđen fotonom koji dolazi iz sunca, znači svetlošću iz sunca, onda na drugom, jel tako, u ovom srednjem krugu vidimo kako elektron biva pobuđen. Znači, prelazi iz stabilne orbite koja je najbliža centru, tako, pošto je elektron negativno narekisan, a centar je protona pozitivno, iz tog razloga to je stabilna orbita. Kada on biva izbijen iz te svoje orbite fotona, odlazi u višu orbitu koja je nestabilna. I u toj orbiti ne može da se sadrži. Znači, ili će preći ponovo u svoju orbitu i tada imamo oslobađanje opet fotona, odnosno svetlosti ili toplote. Znači, energije u vidu svetlosti ili toplote. Ukoliko taj elektron iz svoje pobuđene orbite pređe u neki drugi molekul, znači, recimo, na ovoj slici, ukoliko iz ove orbite pređe u neki drugi molekul, izađe iz ovog atoma, doći će do stvaranja materije, odnosno do stvaranja jedinjenja. To je proces fotosinteze koji je takođe moguć i kod nas ljudi. Vidite, sva hrana koju uzimamo na ovoj našoj planeti je derivat sunca. Mi neprekidno dobijamo hranu, odnosno energiju iz svih tih izvora koje smo spomenuli. Međutim, pitanje je kako da uzimamo još više, još bolje izvor energije. Dobro, vidimo sledeći slajd. Nikola Tesla. Vidite, na ovoj slici Tesla drži jednu sijalicu u kojoj se nalaze inertni gasovi i kako ta sijalica koju on drži, nema nikakvih kabla, on sveti. Tako što se on nalazi u jednom magnetnom polju, a što je Sunce? Sunce je elektromagnetni reaktor. To je stanica, elektromagnetna stanica koja neprekidno emituje elektromagnetne talase prema nama. Tesla se nalazi u jednom jakom magnetnom polju i to magnetno polje pobuđuje elektrone, kao što smo videli u prethodnom slajdu, pobuđuje elektrone, ali menja orbitu, oslobađuje svetlost. I tako on tom fotosintezom istom dobija svetlo u ovoj sijalici. Tesla je uspeo preko svoje van der Kirch kule koju vidite na drugoj slici, koja je sada srušena, nažalost, on je preko te kule uspeo da sakupi kosmičku energiju iz kosmosa i da je emituje bezžično, znači bez kablova, slobodno, besplatno svima. Znači, da je ova kula prihvaćena tada, kada je to Tesla uradio, mi bi sada imali besplatnu električnu energiju bežičnu svuda, slobodnu svakom. Tesla je, da, nema profita, znači Tesla je mogao kilometrima daleko od ove kule da zabija sijalice u zemlju i one su svetlile. Jer je kula transportovala energiju na taj način, bežični način. Tu se takođe radi o istom principu kao što se mi hranimo sunce, znači na isti taj način fotosintezom. Vidite, mi ne vidimo magnetno polje, međutim ono postoji, tako kad uzmete dva magneta, oni se ne mogu spojiti, ovi isti polovi, ili se različiti polovi spajaju, tako osjećate silu, ali mi ne vidimo tu energiju. Takođe, radio talase, mi ne vidimo radio talase, ali slušamo radio, gledamo televiziju. Zatim, ljubav postoji i ona se osjeća, ali mi ne vidimo tu energiju. Zatim, bežični internet ili mobilni, mi takođe ne vidimo tu energiju, a koristimo se tim instrumentima. Postoji i ta vrsta energija, postoji energija koju nam sunce šalje, i mi smo dizajnirani na taj način da možemo da apsorbujemo energiju, vidjet ćemo kako, ali ne znamo taj način zato što nam nije predočen.
mi neprekidno dobijemo te energije. Međutim, ne osjećamo ih zato što naše telo nije dovoljno prefinjen instrument. Kada ga profinimo, jedući ono za šta smo dizajnirani, jel tako, da jedemo, onda počinjemo da osjećamo tu energiju. Ta energija može da se detektuje finim aparatima. A i ljudsko telo, kada postane fini aparat, može da detektuje tu energiju. Uporedila bih takođe, recimo, jedan auto koji radi na benzin, jel tako? Taj auto može da radi na benzin, ali može da radi i na solarnu energiju, jel tako? Takođe i mi. Možemo da živimo i na hrani, ali možemo da živimo i na suncu. To su energije različite po finoći. Znači, radi se o sunčevoj energiji. Znači, uvek je u pitanju sunčeva energija, samo što je različita po finoći. Kako da dobijemo više te energije? Da vidimo kako. Gledanje u sunce. Mi iza očiju imamo dve žlezde u našem mozgu, to su hipofiza i epifiza. Te dve žlezde se nalaze u mozgu iz jednog isključivog razloga, a to je što se aktiviraju samo pomoću svetla. Međutim, šta mi danas radimo? Te dve žlezde su, tako, hipofiza i epifiza, koje su komandanti svim drugim žlezdama, znači upravljaju žlezdenim sistemom. Šta mi danas radimo? Stavljamo naočare za sunce, blokiramo, znači, svetlost uđe u naše oči, zatim, živimo po mračnim kućama, radimo po mračnim zgradama, mažemo se toksičnim kremama i jednostavno, potpuno smo izolirani od tog izvora energije za nas. Već smo koncentrisani na sekundarni izvor energije, a to je fizička, odnosno čvrsta hrana. Je za nas. Već smo koncentrisani na sekundarni izvor energije, a to je fizička, odnosno čvrsta hrana. Također, naš nervni sistem je najbolji provodnik električne energije, odnosno elektrona, najbolji provodnik elektrona u telu. Kada vi gledate u sunce na određeni način, znači vidjet ćemo kako, onda se napajate direktno tom sunčevom energijom. Možemo uporediti, recimo, naše nerve sa kablovima za struju. Kablo, odnosno nervi, odnosno naši kablovi provode direktno, znači elektroni protiču direktno kroz kablovi i ishranjuju naše telo, sve delove našeg tela. A kičma je najsnažniji kabel i on se sastoji od više tih kablova. Ja ne znam da li se to tako tačno zove koaksijalni kabel, ali bih ga uporedila sa tim kablom. Znači, to je kabel koji i zbog toga, znači, tu možemo da pričamo danima o tome i možda ćemo imati neko predavanje možda naprednije, pa možemo obraditi tu temu malo više. Međutim, eto, ukratko o tome toliko. Kako se to gleda u sunce? Postoje mnoge metode u svetu, međutim, ova metoda koju sam ja praktikovala, mnogi moji pacijenti, rođaci, članovi porodice, je metoda Hiranatan Manika, gde se gleda u sunce isključivo u prvom i zadnjem satu toku dana, kada je UV jako nizak. Gleda se isključivo po 10 sekundi svakog dana, znači, danas gledate 10, sutra 20, preko sutra 30 i tako povećavate do 45 minuta. Kada dostignete 45 minuta, onda se spustate po minut svaki put kada gledate, dok ne dođete do 15 minuta. Sve to imate opisano u mojim uputstvima i onda tu ostajete još nekoliko meseci, godinu dana i posle toga ne morate nikada više gledati. Vaš organizam postaje solarna baterija. Uz to bih spomenula da je jako bitno stajati na zemlji bos zbog uzemljenja, jer mi dobijamo električnu energiju direktno od sunca na taj način
I ukoliko stalno gledate sunce obuveni, može doći do blokiranja te električne energije u telu. Zbog toga, kada je zima, u redu može se i preskočiti neko vreme, međutim, sa prvim zracima sunca, sa prvim toplim vremenom, treba stati bos na zemlju, da bi se uzemljili. Ukoliko neko gleda sunce u zgradama, možete se uhvatiti za cevi od radijatora zbog toga što su cevi od radijatora uzemljene. To je jako bitno. Takođe, posle gledanja sunce trebate zažmuriti ili pokriti oči rukama dok fotoni iz sunca ne budu potpuno apsorbovani u oči. Ukoliko je nekada oblačno, možete jednostavno preskočiti te dane i produžiti da gledate tada kada sunce ponovo počne da sije. Bez naočara, direktno, ne preko stakla. To je metoda koju sam ja završila, to je metoda koju je moj suprug završio, naš sin takođe gleda sada u sunce, Ilija Šaula koga ste videli iz Amerike, on je uglavnom tom terapijom postigao sve ove rezultate, ima par videa na YouTube-u koje možete videti sa njim. On je tim gledanjem u sunce, znači kada smo mi na sirovoj biljnoj hrani, mi dolazi do poboljšanja. Međutim, nama je potreban direktan izvor energije. Mi se moramo izložiti suncu. Sunce ne izaziva melanom. Sunce produkuje, znači pod uticajem sunca naše telo produkuje hormon koji mi zovemo vitamin D, koji je jedan od najsnažnijih oksidanasa, antioksidanasa. Takođe, sunce pomoću aktivacije tako pinealne žlezde, odnosno epifize, uticat će, znači, kada naše oči dođu do dodir sa svetlošću, onda dolazi do lučenja preko dana serotonina, to je hormon sreće. Mi smo veseli. U toku noći dolazi do lučenja melatonina. Melatonin je najjači antioksidans i on nas štiti od svih bolesti. Tako da kada već dostignete minutažu gledanja sunca od 10-15 minuta, vi ćete biti zaštićeni od svih bolesti. I od ovih koje smo pominjali na početku predavanja. Ja sam to videla svojim očima i na svom primeru. Ja nisam bila bolesna, ne sećam se godinama, već nisam bolesna od ničega. Takođe je jako bitno da se napajamo elektronima iz zemlje zbog toga što sunce neprekidno kupa svojim elektronima i zemlju i biljke i sve što postoji na ovoj planeti. I jako je važno da mi hodamo bosi i da upijemo te elektrone, odnosno tu električnu energiju iz zemlje. Ovo su neki primeri. Danas imamo na hiljade ljudi u svetu koji uopšte ne jedu više fizičku hranu, čvrstu hranu. Ima nas puno koji jedemo vrlo malo. Ovde u sobi imamo i jednog prijatelja koji jede svaki drugi dan. Ovo su samo neke od primjera. Billy Brooks iz Amerike, Elton Ben Israel iz Amerike, Hira Ratan Manek iz Indije, o kome smo pričali, čija je ova metoda, Miroslav Kiš iz Srbije, iz Novog Sada, koji će doći 1. februara na naše predavanje, koji je već godinu dana ne uzima uopšte čvrstu hranu od pre par nedelja ni tečnosti. Vidite, da, dobro pitanje od čega živi, dobro pitanje za ovaj slajd. Od čega su sastavljeni proteini? Od aminokiselina, tako. Proteini su sastavljeni od aminokiselina. Od čega se sastoje aminokiseline? Od kiseonika, ugljenika, azota i vodonika. Samo poneka aminokiselina ima sumpor i jod.
A gde mi imamo sve te elemente? U vazduhu, da. Kada mi dišemo, mi uzimamo sve te elemente. Naše telo je sastavljeno od ta četiri elementa. I prilikom, kao što smo mi objasnili, znači prilikom fotosinteze dolazi do te aktivacije adenozin trifosfata, odnosno tog energetskog energije u ćeliji, odnosno se energije u ćeliji, i dolazi do stvaranja jedinjenja. Malo pre smo videli u fotosintezi kako izbijanjem elektrona iz jednog atoma i kada ulaze drugi molekul, dolazi do stvaranja, odnosno do kombinacije tih atoma i do stvaranja jedinjenja. Na kalciju? Postoje minerali, znači naše telo se sastoji od 4% od minerala. Mi sve te minerale imamo u našem telu. Dalje, Jericho Sunfire iz Engleske je profesionalni trener. On već godinama ne jede nikakvu hranu i ne pije tečnosti. Ukoliko odete na Google, vidjet ćete mnoge njegove članke i videe. Jess Mohin iz Australije, takođe godinama, ona pije tečnosti, ne jede čvrstu hranu, ona predaje po mnogim zemljama i istočno-evropskim zemljama. Moni Vital iz Izraela, Zinaida Baranova iz Rusije, takođe godinama ne jede i ne pije tečnosti. Steve Torres iz Amerike, Evelyn Lev iz Brazila, Henry Morford iz Francuske, Divina Savoja, mislim, iz Amerike. Ovo je par, bračni par koji drže kurseve kako da se dostigne do stanja iz Ekvadora, koji takođe ne jedu, Izabela Hercel iz Francuske i Barbara Moore, doktorica iz Engleske. Barbara Moore je doktorica koja nije uzimala hranu, pila vodu samo, i ona je bila poznata po tome što je hodala po 30 km dnevno. I bila je zdrava i u dubokoj starosti je poginula u saobraćaju na nesreći, da li udarila se kola. Ovo je samo jedan mali broj ljudi, međutim, danas postoje na hiljade ljudi i kod nas postoje ljudi koji uopšte ne jedu. Prednosti ishrane suncem. Koje su to prednosti? Odlično zdravlje i više energije. Manje hrane i manje sna je potrebno. Ja sada ustajem u 4-5 ujutru, ležem 10 sati, tako nešto, i celog dana sam aktivna. Nikada nisam umorna, osim uveče kada mi se prispava. Imamo vremena za sve, znači imamo puno vremena, mnogo manje spavamo, ne trošimo vremena na kuvanje hrane, na kupovinu, na jel tako i sve to. Mnogo manje novca je potrebno, kao što znamo 60-70% novca se troši na hranu. Živi se duže i to u dobrom zdravlju, da se penzija zaista i proživi. Svi znamo da mi odvajamo za penziju 40 ili tako nešto godina i da onda ljudi vrlo malo žive posle penzije, jer tako, nekoliko godina. I onih 35 godina ostalih odu negde drugde. I postajemo naravno nezavisni. Znači nezavisni smo od bilo kog zakona, od bilo kakve hrane, postajemo nezavisni. Možemo jesti par jabuka dnevno, jednu šaku oraha i to je ono što nam je potrebno. Posebno skvašeni kodeks alimentarnosti. Molim? Posebno skvašeni kodeks alimentarnosti. Posebno, da. Živeći svi oni. Da. Već smo rekli da je hrana alternativni način ishrane. Recimo na severu gde nema dovoljno sunca, ljudi su nekada prinuđeni da jedu više hrane. Međutim, recimo u južnim delovima planete, gde ima dovoljno sunca, ljudima neće biti potrebna hrana. Koje su moje preporuke? Samo život daje život. Znači, ukoliko vi jednu jabuku stavite u zemlju, iz nje će izrasti drvo sa stotinu drugih plodova.
Dok, recimo, ukoliko tu jabuku ispečete i stavite u zemlju, iz nje ništa neće izrasti jer u njoj više nema života. To se slično, ista stvar se dešava i u nama. Kada mi stavimo nešto živo, to će nas oživeti. Kada stavimo nešto ubiveno, tako, kuvano, onda će to nam oduzeti vibraciju, oduzeti nam snagu. Kiseonik, sunce, kretene. Kako živjeti dug i zdrav život? Izbjeljavate industrijsku hranu, sve životinske produkte, uznemirajuće medije. Vidite, kada mi gledamo televiziju, posle samo nekoliko sekundi doći će do promene u moždanim talasima. Mi sada dok pričamo imamo beta moždane talase. Dok recimo kada gledamo televiziju, naši talasi prelaze u hipnotičke alfa i teta moždane talase. Sve što vidite na televiziji, vi možda mislite da je to tamo i da to nema nikakve veze sa nama. Međutim, naša podsvest će to doživjeti kao stvarni događaj. I mi bivamo hipnotisani, mi nekada kupujemo stvari koje nam ne trebaju zbog toga što je naša podsvest to negde videla. Na televiziji ima toliko mnogo nasilja, toliko mnogo strašnih stvari. Ja verujem da niko od nas ne bi uzeo dete za ruku i odveo u ulicu gde se ubija, siluje. Međutim, mi dozvoljavamo našoj deci da gledaju takve filmove, pa čak i crtane filmove u kojima ima nasilja, ubistava i raznih poruka našoj deci. Međutim, naša deca to doživljavaju kao zajed, kao stvarne događaje i to će duboko uticati na njihov život kasnije. Praktikovati sunčanje i gledanje sunca u sigurnim satima, jedite uglavnom živu biljnu hranu, pijte dosta čiste vode, dovoljno noćnog sna, znači između 10 uveče i 2 ujutru kada se luče hormoni, biti napolju i vežbati, dišite duboko. Predlažem da stavite podsjetnike tamo gde provodite vreme, ne znam, u kuhinji, pored kompjutera, diši duboko. I to će vas uvijek podsjetiti, znači da svesno dišete. Osmeh, naše telo je uslovljeno da kada ima osmeh na licu, produkovat će hormone sreće. Kada se nama ne smeje, a stavimo osmeh na lice, čak i veštački, naše telo će ubrzo početi da luči te iste hormone i već za par minuta naše će se raspoloženje promeniti. Molitva i tihovanje. Molitva da bi se povezali sa Bogom. A tihovanje da bi smirili misli i otkrili ko smo mi u stvari. Jer što mi pogrešno vrlo često poistovećujemo sa fizičkim telom. A u nama postoji da tako nešto što mi zovemo duša i što mi retko uspostavljamo svesni kontakt s našim dušom. Opraštajte, jer ukoliko ne oprostimo, onda će naše telo produkovati negativne hormone koji će oštetiti naše zdravlje. A kada oprostimo nekome, onda mi pomognemo sebi, jel tako? Mi se oslobodimo od tih toksina i tako postajemo zdravi. Hvala. To je bilo kraj. Smatrala sam da sam potrebna za ovu informaciju. Stvarno, puno sjajnih informacija. Je li ima i dalje pitanje? Da, imate energije? Mi imamo, mi koji smo na živoj hrani i sunču imamo energije. Kako možete malo cepima od radijatora? Da, mislite za u vezi gledanju sunca? Da. Sedi od radijatora, tu informaciju sam dobila od arhitekta mog supruga, da su cevi od radijatora uzemljene u zgradama. I kada gledate u sunce, a u stanu ste, dobro je da se uhvatite za cevi ili radijatore da bi, jel tako, oslobodili se tog viška, odnosno da bi se uzemljeli. Treba da imamo dosta koji vidi divan? Pa već kad se...
To je to, kad se već uplatite golemu dozu. A inače, i kada ne gledate sunce, je dobro da to uradite, zato što zbog blokirane te energije. Dobro. Stojim na stolicu drvenoj, nemam radijator blizu, da li grešim? Ne, dobro. Pa, vi niste u zemlji u tom slučaju. Ono što bih preporučila je da sa prvim toplim vremenom izađete i stavite na zemlju. Ne na travu, na zemlju. A sada, Da li postoji još jedan način za uzbuđenje, a to ćemo... Postoji još jedan način za uzbuđenje, to su nekakvi kao prostirke koje se umetnu u tikač i ja mislim da će to uskoro doći u Srbiju, mislim da će neko već govoriti o tome na sledećem predavanju u Novom Sadu. Bićete informisani preko mog Facebooka i... Da li je to neko? Ne, nije to uzbuđenje, ali kažem ti pedali, kako se zovu, podmetači koji uzemljuju vrlo brzo, ja mislim da su već u Srbiji, pa možete jednostavno uključiti to i biti u zemljeni gledati što nam da. Pa ne morate da prestanete, samo kad dođe od toga vreme, produžite se i uspostavit će se radno teže. Odlična ideja, da, to može pomoći, znači, da, pesak u kutiju, tako, sun, pesak u kutiju i stanite u kutiju. Da tako, kad hoćemo da stavimo uzemljenje za radio, ja sveći kad sam malo bila da sam to radila, stavimo saksiju i napravimo uzemljenje. Deca. Konsultovat ćemo se u vezi toga, razmislit ću, a što se tiče dece, do 5 godina se ne preporučuje sun gazing. Dece se inače jako dobro pune i bez toga samostručanjem. Međutim, posle 5 godine mogu dece samo uz kontrolu roditelja da gledaju sunce i to samo do 5 minuta. Do 15. godine. Posle 15. godine mogu gledati kao odrasli. U zimskim mesecima, gde ima malo sunca, malo sunca, šta je ovo? Evo sad ću vam reći, ja sam od juče u Beogradu i gledala sam 45 minuta juče, 45 minuta danas, a inače i prethodnih dana sam gledala po 45 minuta. Pa, nekako uvek... Pa dobro, kad imam 5-6 dana, pa i mesec dana, nije problem, znači, ali uvek ima sunce, posebno za onu malu minutažu, uvek će biti 4-6 dana, pa i mesec dana, nije problem, znači, ali uvek ima sunce, posebno za onu malu minutažu, uvek će biti 4-6 dana, tako? Pa prvi zimi možete gledati u toku dana kad vam ne smeta jako sunce, međutim leti je jako bitno da to bude prvi i zadnji sat, a zimi može i prvi, dva, tri i zadnji sat. Sliče namirnica, šta ti poručujete od žive hrane? Od žive hrane, ono što ja jedem, što sam jela danas, dve banane sam pojela, evo imam napitak što mi prijateljica pripremila i... I jabuku, da, eto, to sam ja danas pojela, možete nekad salatu neku, ali zaista vrlo, vrlo malo hrane vam je potrebno. Goran svakog drugog dana jede hranu, znači ne jede svakog drugog dana i to dana kada jede, možete njega pitati, on je inače i stručnjak za organske tokove, on je napravio svoj organski tok koji, da tako, pomoću energije negativnog polja, čisti, znači, chemtrails, znači ono što smo rekli na nebu, što imamo na bele tragove, tako da je on iznad svoje zgrade, kuće, očistio nebo. Tako da, ukoliko ima zainteresovanih... Goran. Goran Nikolić. I on inače i drži predavanje na tu temu i to je jako bitna stvar i mislim da moramo iskoristiti on, ali sam napravio taj organski tok.
i kaže da, da zna gde se prodaje, pa nije loše da, da i on kaže nešto o tome. Samo e-maila dajte. Pa evo, na Facebooku možete naći Gorana i mi... Mislim da sad ove njegove. Evo sam još i ovo da kažem, još nešto ovih svađenih likovnih ustavljenima. Na ovim sajtima ćete moći da ih preuzmete. Imam još u štampanoj verziji za one koji nemaju internet, pa evo možete izaći na kraj da dobijete uputstva, sve piše. Dobro, još niko ne želi da se ne čujemo. Pa eto, još uvek se istražuje čemu to, međutim, pretpostavlja se da je jedno od, ove, kao što smo rekli, da je potrebno lečenje na kraju. Da, sada da budemo još direktni. O, o tome Irena može, ovaj, Irena Barec može odgovoriti na ta pitanja. Irena, izvoli, u vezi GMO-a, ona je ovdje... Da, da. Data koju sam čula, emisija na Hrvatskoj televiziji zove se Rupa znanosti, kada se govorio chemtrails, jedan od sagovornika emisije rekao da su u Hrvatskoj prvi put pojavili kada je Hrvatska potpisala partnerstvo za NATO, znači kada su počele vojne NATO letelice da preleće Hrvatsku, ovaj, da. Znači vazdušni prostor, su se onda prvi put pojavili. Da. Pomenite Facebook grupu o chemtrails. Pa postoji. Okay. Da li biste ponovili za proces solarizacije 10 sekundi svakoga jutra, to do 45 minuta, to je otprilike 9 meseci, a posle smanjujemo po 1 minut dnevno dok ne dođemo do 10-15 minuta. 15 minuta. Do 15 minuta. Znači smanjujemo 30 dana, to je 10 meseci. Nam je potrebno da. Toplog vremena i stajanje na zemlji. Kad možete sedeti samo sa pravom kičmom. Kad navršimo tih 10 meseci, da. Kako nastavljamo posle, svaki dan pokoliko? Posle toga, kad navršite tih 10, znači, da, kada se prostor završi, gledat ćete po 15 minuta dnevno, kada ima sunca, hodat ćete gostiju kada možete i to traje još neki godinu dana. Dobro, postoje neke druge metode, jedna Ruskinja Larisa, ovaj koja dolazi u Ruski dom, to radi na malo drugačiji način i postoji u Grčkoj jedan mit o toj solarizaciji, ali ja bih vas samo pitala, u vašoj priči ozonske rupe, da li vi smatrate da... Ne, ja ne smatram da je to nepostojivo. Da. I još malo pod pitanje, ja mislim da isto su namerno to napravili propagandu da ne bi, da bi prodavali ono što prodaju i sorry. I samo malo pod pitanje, rekli ste da Srbija može da prednjači u zdravoj hrani, a šta mislite o uticaju bombi koje su bačene pre 12 godina? Srbija je blagoslovena po tome što ima mineral zeolit. Naši stručnjaci znaju kako da, da urade. Zeolit se stavlja na zemlju koja je obogaćena sa ovim donacijama koje smo imali. Znači, postoji način. Tečni zeolit se stavlja na zemljište i onda se posebnim metodama obavi ta detoksikacija, tako da sve to što je sad u zemljištu moguće, naši stručnici znaju kako to da rade uz pomoć zeolita. Da li rade? Pa mi ćemo da se samo organizujemo pa ćemo da ih motivišemo. Černo bi je pokriven zeolit. Da odgovorim na pitanje... Samo da odgovorim na pitanje bez genetski modifikovane hrane. Želim da se ohrabrim, mi živimo u vreme velikih obmana, nemojte nikome da verujete
doktorka Slađana je dodirnula jako važne teme i evo imate priliku da uključite dugme za svoje kritičko mišljenje. Na našoj pijaci moguće da ono što se prodaje jeste genetski modifikovano, ali za i to možemo da nađemo rešenje, pa želim da vas ohrabrim, da nađete pače zemlji, da počnete sami da gradite svoju hranu. Da li preporučujete duboko joga pisanje? Da, da. Dok gledamo sunce, bitno je da ništa drugo ne radimo. Znači, da ne dišemo na specifičan način, da nemamo neke specifične pokrete, znači da se jednostavno opustimo. Potrebno je da se nekoliko puta u tom gledanju sunce udahne duboko. Nekoliko puta. Međutim, i bez toga, sam će organizam jednostavno to tražiti od vas. Već posle desetak minuta vi ćete osetiti potrebu da udahnete duboko. Prilikom udisanja ćete se napuniti svim hranjivim materijama iz vazduha koje su vam potrebne. Šta znači reći da već imamo ovaj da se... Kao prvo... Što ne izađete tamo, da vas vidimo s ovo? Možete da ćemo. Ajde, napred. Koju ste spomenuli, mi sad trenutno skupljamo potpise da bismo zaustavili nacrt o izmenama i dopunama zakona o genetski modifikovanoj hrani, znači ne radi se o kodeksu alimentarijusu, ali bili ste blizu Mete, oni su jako povezani, koblizanci. Znači, evo, večeras imate priliku da uradite nešto kao građani. Vi ste svi važni, važna karika u cijeloj ovoj priči. Mi želimo sa tog peticije upravo tog dana moći vama u ruke. Kodeks alimentarius je hrana. Izvolite. Koliko potpisa je potrebno? Pa mi ćemo da sakupimo što više moguće da im pokažemo šta vi mislite, šta građani Srbije misle o tome. Gospođa, ova peticija što ide, to je u stvari vaša. Ja sam samo napisala peticiju u dijaspori kad sam bila, to je bilo plodno, vi ste plodna zemlja, ja sam samo stavila seme. Savesni građani su uradili najviše posla. Da proverimo koliko. Šta ste rekli za filter za vodu? Osmos i nešto tako? Filter za obratnu osmozu. Za obratnu osmozu? Da. Ja zaista ne znam, ali znam da imam obratu, ali ne znam tačno. Da li je neko... Reverzibilna osmoza. Možda po nekim prodavnicama za filtre. Ima je soda bikarbona. Nodorov je prvi počeo posljednje centra. Dobro. Da mislite o alkalnoj vodi? Pa da, alkalna voda je super, samo su malo ove ti aparati za pravljenje alkalne vode malo skuplje, tako da mislim da nije zgodno. A niste spomenuli štetnost lekova sirupa? Mislim da nije zgodno. Da, da. Niste spomenuli štetnost lekova sirupa? Da. Da, lekovi. Znači, lekovi nisu za lečenje. Znači, lekovi, dok se ja radila u lekarskoj ordinaciji, primetila sam da kad god dam nekom pacijentu neki lek, on dođe sledeći put sa još više simptoma. A onda mu dam neki drugi lek, on dođe sa još više sim. On se otkrila da u stvari što više lekova, više bolesti. Otkrila sam da u stvari taj negativni efekt tog leka je u stvari pravi efekt leka. I da, da lekovi samo maskiraju simptom, znači recimo visokrvni pritisak. Mi ne izlečimo, taj visokrvni pritisak nastaje zbog krvnog suda.
koji je stešnjen zbog toga što jedemo nezdravu hranu ili zbog stresa koji je da Upravni sud skupi. I mi ne možemo da izlečiti krvni pritisak tako što ćemo menjati, uticati na bubreg ili ne znam šta. Znači, jednostavno moramo se osloboditi te masnoće iz krvnih sudova, osloboditi se stresa i imat ćemo normalno krvni pritisak. Da. I tako da, lek, ja sam naravno protiv lečenja. Ako znate sisa i su podeljeni u neku grupu, imate tri grupe sistema za varenje. Znači što je to koji je vidimo hranu za varenje, koji je samo svoje meso i to je spadno grupu sisa koji su svašni. Znači, može da vari meso i može da vari povrće. Da, može da vari. Da, malo bi sam rekla, znači, neke životinje imaju gule, međutim ne imamo... Neće boljice, taj poprvi rada se već ne znam, to je dok sobu na nekro gručenje, ali dalje je to, znači mi to nemamo, nismo da ne bi nas umili da sam ja... Međutim neke životinje, vidi ljudi nemaju ni takve gule. Ne mi se sve, i tam i dve stvari, što je jako neophodno da se ne. Znači kako... Evo vam je, znači vitamin B12 kod mene na izuzetno visokom nivou. Vitamin B12, ne B12. Da, odlično. Vitamin B12 se ne dobija iz životinske hrane, niti biljne hrane. Vitamin B12 mi u nauci i medicinskoj znamo da se proizvodi od bakterija. I to bakterija koja se nalaze u našim crevima, u našim provodnicima, takođe u našim laringofaringalnim prostorima. Te bakterije, znači, bakterije proizvode vitamin B12. Takođe, bakterije koje se nalaze u fermentisanoj hrani, takođe produkuju vitamin B12, kao što je recimo kiseo kupus ili miso, pasta koju možete kupiti po zdravoj hrani, znači sve što je fermentisano, čak i kiselo mlijeko, recimo imate bakterije koje proizvode B12, međutim, nije neophodno, koliko imamo, a sada, B12, nedostatak B12 vitamina imaju više mesojedi nego bilje, zbog čega? Zbog toga što mesojedi luče više kiseline zbog varenja mesa. I bakterije koje su dobre bakterije u stomaku ne mogu da prežive u toj kiseloj sredini, one umiru. I zato mi imamo manje vitamina B12 kod mesojeda, dok kod ljudi koji su na živoj biljnoj hrani imamo visoke koncentracije vitamina B12 kao što ja imam, kao što moja porodica ima, bez uzimanja bilo kakvih dodatnih preparata veštačkih. A inače, što se tiče vašeg pitanja, gospodine, već sam objasnila da mi nemamo kiselinu koja može da stvari meso. Znači, što se tiče mleka, evo, pa dobro, proverite, ovo je podatak koji... Evo sad ću da vam kažem jedan podatak koji vi vjerovatno znate. Znate gde ljudi najprve žive na svijetu? Znam, to su punce. Ne, molite, čekajte da se žive. Znate kako se oni hrane? Kako? Isključivo jedu meso, gotovo isključivo jedu meso i mleko. Suprotno! Evo, jedan podatak, medicinski podatak, evo, recimo što se tiče mleka, da naša deca između 3. i 5. godine gube enzime koji mogu da vare mleko i mlečne proizvode. Iz tog razloga, vrlo često mi imamo natutost u stomaku, imamo probleme sa varenjem mleka, međutim kada neki ljudi imaju veću intoleranciju, neki manju. Međutim, između 3. i 5. godine, uglavnom svi izgubimo određenu količinu enzima za varenje mleka. Mi jednostavno, posle tog perioda, ne možemo da varimo mlečne proizvode onako kako deca mogu.
A što se tiče mesa, ja sam već odgovorila, to je podatak koji ja gledam. Ne možemo da varimo kao djeca, ali varimo. Pa varimo, mučimo se. Znate, nije stvar u tome da se mi mučimo i da preživljavamo. Stvar je u tome da mi živimo. Znači, mi moramo da ostavimo. Pomenuli ste ovo pleme koje živi Hunze, ali oni su na granici Pakistana. Da, da li biste objasnili baš gospodinu da njihove žene rađaju u 80 da. Godina da žive? Da, Hunze je pleme koje je narod koji živi na granici između Pakistana i Afganistana na Himalajima. Oni žive... Vegetarijanci? Ne, oni jedu malo mesa. Znači jedu malo mesa. Ne jedu svaki dan. Kao što se recimo kod nas u Srbiji, znate, jelo meso ranije dva puta godišnje. Ali se nije jelo zbog potreba organizma, nego se jelo zbog žrtvovanja. Meso se tada životinje se žrtvovalo za nekakve praznike, verske, i onda su ljudi jeli. I to se jelo dva do tri puta godišnje. Važno, naši monasi ne jedu meso i danas ne jedu meso. Međutim, mi nismo, čak i kod nas, znači u našoj istoriji, mi nemamo jedanje mesa kao potrebu. Znači, kod nas se nije jelo meso svakodnevno, već samo za nekakve praznike i zbog uživanja. Dozvolite, da se uključim. Doktorka je dotakla jako važne teme. Diskusiju o mesu možemo da ostavimo za neki drugi put. Možete da kažete nešto o vitamin B17 i korticama, kaj si je? Da, vitamin B17, odnosno leptir, je takođe jedno prirodno čudo koji se nalazi u svim košticama. Znači u svim košticama koje imaju gorčinu se nalazi taj vitamin B17, po kojima su inače poznati pleme Hunza, samo da dovršim i ovo. Hunze su inače poznati po kajsijama, oni suše kajsije i suše koštice. I oni žive do 120, 130, do 150 godina žive. U 80. godinama imaju igraju fudbal, a u 90. takođe mogu postati očevi. Ti ljudi žive uglavnom na sirovoj i sušenoj hrani. Oni nemaju frižidere, nemaju struju, ne idu na posao, nemaju novac. Oni žive to što, znači, uberu, to što pojedu i to što osuše. Mesto jedu par puta godišnje, vrlo malo, a to mesto koje oni jedu, to nema tako ni hormona, ni antibiotika, ni embriona, tako da ne govorimo isto vrsti mesa. Doktorka, samo treba reći da kad je došla civilizovana hrana, pojavi se rak. Jeste. Da. Inače, oni su poznati po košticama od kajsija, zato što se u košticama od kajsija nalazi najveća količina tog vitamina B12, koji je 17, koji inače može da leči rak. Međutim, ja ne verujem u takve čudotvorne napitke ili čudotvorne prahove, ja verujem da mi moramo jesti hranu za koju nas je Bog stvorio. I sve ostalo, znači i vitamin B12 i vitamin B17, sve to, ili terapija sodom, sve to samo jedan dodatni element u lečenju koji može pomoći. Međutim, mi moramo prvo očistiti telo od poljaštine. Da. Govorili smo uopšte o toj ishrani svežih namirnicama. Koliko vi smatrate u vašoj teoriji, u vašoj praksi, da je bitno da se jede hrana sezonska i svobodna? Koliko vi smatrate u vašoj teoriji i vašoj praksi da je bitno da se jede hrana sezonska i svobodna? Naravno, jako je bitno da se jede sezonska hrana i svog podneblja, međutim, kada nema toliko te hrane, bolje je uzeti i neku hranu koja nije sezonska, nego jesti neku, da kažem, toksičnu industrijsku hranu ili neku životinsku hranu. A što mislite o homeopatiji? Homeopatija je super. Znači, tu se radi o vibracijama,
možemo pomoći također. Međutim, ja opet kažem, mi činimo, mi grešimo kada jedemo procesuiranu hranu i kada jedemo životinje, tako da sve dok ne krenemo da živimo onako kako smo dizajnirani, znači prirodnim životom, patit ćemo. Da? Samo dugari sebe, ako sam vas dobro shvatila, kod veganske ishrane ne može dolazi do deficita B12. Ne može doći do deficita B12 ukoliko se pravilno hranite i ukoliko imate dovoljan broj dobrih bakterija. Znači, ako dobre bakterije, ukoliko... Kako ćemo vidjeti da imamo, da li imamo ili nemamo? Evo, znači, preporučujem da posle jednog dobrog posta uzmete dobar probiotik. Probiotik je u stvari, on može da se nađe u tableticama, u apotekama, međutim, možete uzimati neku fermentisanu hranu. Sad, tu isključujem da tako životinske produkte, u fermentisane hrani ima dosta tih bakterija. Možete jesti, recimo, miso je jako tako dobar, da, od soje. Soja nije dobra za ishranu, znači soja ima te fitohormone koji nisu dobri, međutim, kada je soja fermentisana i ako je organska, onda je to u redu, jer tu se radi o malim količinama. Jako bitno da kažem da preporučujem ovaj prelaz u ishrani u tri koraka. Posle svih tih ideja koje sam imala, došla sam do ta tri koraka, to je najpre da umjesto burjaka i prženih jaja za doručak jedemo voće. Jer će voće okiseliti naš organizam, učiniti baznu krv i mi ćemo biti mnogo energičniji. Može u početku biti malo otpora, međutim, kada vi posle par nedelja budete stabilizirani na toj, znači kada vama doručak voćni bude sasvim u redu i nemate potrebe za drugom hranom, onda možete uvesti za ručak salate. Naravno, sve to, kažem, uz gledanje sunce bit će vam mnogo lakše i nećete biti toliko gladni. I treći korak je uveče, ukoliko jedete kuvanu hranu, a to je recimo brown pirinač, nekakav krompir, neke čorbice od povrća, ima bezbroj načina da se sve to spremi, možete ih jesti uveče zajedno sa živom hranom, jer će vam ta kuvana hrana oduzeti od takve enzime iz mozga i vama će se spavati, i ćete lepše spavati. A kafa? Kafa je izuzetno toksična, kafa je jako kisela. Kafa, postoji jedna substanca u mozgu koja se zove adenozin. I ona se prikače sa ćelijom, nervna ćelija i kaže, kad se ćelija prepuni toksinima, kaže ćeliji, idi spavaj, ti si umorna i nama se spava. Međutim, kada mi uzmemo kafu, kofein zameni mesto sa adenozinom i kaže ćeliji, ne, ti si okej, podruži dalje. I mi, bez obzira što se toksini talože i dalje u ćeliji, mi se probudimo tako dalje funkcionišamo. Međutim, kada nestane ta kofeina, ćelija će ili uginuti ili će mi doživjeti nagli pad u energiji. Tako da kafa uopšte nije dobra, potrebno je samo nekoliko dana da malo imat ćete možda glavobolje i to će proći, pijte čajeve, imamo divne čajeve. Da? Što se dešava sa digestivnim traktom kad se prestane sa ishranom i sa bakterijama i uopšte? Znači, da se ne znam, šta se s tim dešava? Kako mislim da ste? Neke promene kada se transportiše i uopšte. Mislim, kada prestanete da uzimate čvrstu hranu, da. Urađeno su istraživanja na Hiri Maneku, znači ovaj, da kažemo, naučnik, on je inženjer iz Indije. 411 dana je on bio na observaciji u jednoj američkoj bolnici i 21 internacionalni lekar je njega observirao. Kod njega su sve telesne funkcije radile savršeno, njegove treve su bila idealna, on je mogao da konzumira hranu. Ne samo na njemu, rađeno su istraživanje na skoro svim ovim ljudima koje smo spomenuli, treba potpuno normalno funkcionišu. Znači, ti ljudi mogu uzimati hranu i oni povremeno uzmu hranu iz socijalnih razloga. Recimo, sviđa vam se neko voće i onda ili koliko uzmete kuvanu hranu, pretpostavljam da neće baš biti prijatno, zato što je to toksična veza vaš organizam, ali možete uzeti neko voće povremeno ili jesti sa prijateljima povremeno iz čisto socijalnih razloga. Ili,
postoje ljudi kojima je, recimo, potrebno na nekoliko dana, kao što je, recimo, Goranu već svakog drugog dana potrebna hrana, ne svakog dana, a svakog drugog je tako, Gorana, jedete da. Samo voće. Voće, da. No. Da. Kako sa apetitom se zove? E, odlično pitanje. Znači, kada sunce aktivira našu epifizu, luči se serotonin. Serotonin je hormon koji kontroliše osjećaj sitosti. Svi znate kada se zaljubite, jel tako, tada se luči ogromna količina serotonina. Kada se zaljubite, vi niste gladni, jel tako? Serotonin kontroliše osjećaj sitosti. Tako da kad više se, kad dođe luči više kod serotonina, onda nemamo osjećaj gladni. Da, dijabetes tip 2 može da se izleči za nekoliko dana, a sigurno za mjesec dana. Znači, već za nekoliko dana. Mogu da kažem, postoji centar? Postoji centar koji se zove Drvo života u Arizoni, koji vodi dr. Gabriel Cousins. On tamo posebno vodi računa o dijabetesu, dakle, naučno je dokazano da presna hrana, klice, sokovi, sveže cijeljene sokovi, mogu da se uspešno leči dijabetes. Da, kako se leči? Znači, mislite, da li se može ovakva hrana? Može se da terapije za ove sokovima i... Apsolutno, da. Jeste, ovako smo da vam objasnimo o čemu se radi. Ako imate akses na internetu, možete naći film Simply Raw. Jednostavno presno, što bi značilo u prevodu. Dr. Gabriel Cousins, terapiju radi tako što uvodi 3 nedelje isključivo presnu hranu, sokove i klice, a uz nadzor homeopatskog lekara smanjuje se inzulin postepeno. Ne naglo, ali se smanjuje inzulin. Posle 3 nedelje na ovakvoj ishrani pojavi se izlečenje, ali sa tim naravno da doktor savjetuje da se do kraja života ostane na presnoj hrani, znači da se ne vraća na iste greške koje su i dobre do ove bolesti. Inače, gledanje u sunce leči takođe dijabetes tip 2 vrlo jednostavno i vrlo brzo. Već posle 10-15 minuta primetit ćete prve rezultate. Što se tiče hrane, već posle nedelju dana vi ćete osetiti prve promene i doći će do, bilo je dosta primjera u mojoj praksi, tako da tu više nema dileme. Međutim, ono što je jako bitno, morate biti u saglasnosti sa vašim lekarom zbog toga što može doći do kriza. Znači, zajedno sa vašim lekarom trebate smanjivati te doze insulina i lekova i vrlo pažljivo sa tim. Međutim, potrebna je, znači, 100% sirovina hrana, možete polagano, postepeno prelaziti, ne morate naglo, i takođe, obavezno uključiti gledanje sunca, vrlo jednostavno, za par meseci bit ćete potpuno zdravi.